valjda si jedina koja je iz Kanade, iz civilizacije, u vreme kad su odavde masovno ljudi bežali i u Kanadu i u Ameriku, se vratila u 13-vekovni manastir Žiču da budeš monahin. Tako je. Tako, to niko živ nije mogao da razume. To su došli celi dan da dođu kao da mi vrate pamet, znači članovi iz naše porodice. Dakle, to je palo svima tako teško. Oni su misli, bila sam tako aktivna, popularna i u crkvi, i u školi, i u sportovima, i u ovom i onom. Tako da su oni mislili da sam ja poludala. To niko nije mogao da shvati. Da. Kad su ti otac i majka napisali pismo u manastir, ti si ga proštala i plakala. To ćemo drugi put. Moja majka, Bog da ju dušu oprosti, napisala je, ja sam stupila u manastiru novembar 84. godine. I ona je napisala takvu potresnu pesmu april 85. godine. Ja nisam ni znala da je ona pesnikinja. I to baš sa dalmatinskim naglaskom. A otac mi je napisao pismo, jer ja sam, ovo sam preskočila, nisam vam rekla, ja sam otišla za Toronto da zaradim sebi novac, da sama finansiram svoj put za Srbiju, da stupim u manastiru. I moj otac, njemu je to bilo toliko čudno, toliko strano, toliko sramota. On je na meni napisao pismo. Ja sam odmah se vratila posle toga da on vidi da je sve okej sa mnom. Strane, svakakve službe mene prate svuda, tako da toliko je meni ukrađeno. I otac i majka su mislili da si ti poludela, da? Ne samo oni, svi, cela familija, svi iz crkve, naše mušterije iz našeg restorana, prijatelji. Niko to nije mogao da shvati. Da jedna tako mlada, ovako lepa devojka koja je toliko perspektivna, da ona ide u jednoj Srbiji, u 13-vekovnom manastiru. E, kada ima ponude ove ono... Niko to nije mogao da shvati, apsolutno. Samo ja i Bog. Ti si tad studirala političke nauke? Da. Iz kakve si ti Ja sam uvek znala da ću se baviti politikom. Ja sam to uvek znala, da. Jer ja ne podnosim uopšte nepravednost, laži, da krše ljudska prava. Dakle, ja to kategorički ne trpim. Tako da jesam, ja sam studirala. I onda je moj mentor meni naučio, kao kaže, da osnov politike je ekonomija. I onda sam prešla na ekonomiju, onda sam ja duplirala double major u ekonomici i političke nauke, da. Iz kakve si ti porodice iz Windsora u Kanadi? Iz jedne tradicionalne, četničke, pravoslavne i monarhističke. Tvoj otac, Laza Dragičević, je bio četnik Vojvode Đujića. Vi ste iz Dalmacije. Jeste, jeste, tako je. Da, tata je radio na prve četničke novine Glas kanadskih Srba zajedno sa Vojvodom, a štamparija je bila u našem podrumu. I svaki dan, svako večer sam zatekla, tata i Vojvoda su baš pili vino, crno vino, razgovarali bi satima i satima i stalno bi ih zatekla kasno u noć. Znači, tata sedi ovdje, Vojvoda tu, tatina glava ovako zasne ka Vojvodi i Vojvodina glava ovako. Svako Božije večer jeste. Jeste slušala njihove razgovore? Znate šta, ja nisam toliko mogla da razumem kao mlada devojčica, ali svakako mogu vam reći da je to toliko mnogo uticalo na mene. Znači, jedno svake nedelje, pre nego što bismo krenuli za crkvu na svetu božanstvenu liturgiju, moj pokojni otac bi stavio na sav glas četničke pesme. E, i mi bismo marširali u našem restoranu. Spremte se, spremte. E, to je moja pesma. A moj otac o to... A umeš li da pevaš četničke pesme? Ja, to...
baš na Ravnu Goru ja volim sa svojim braćom četnicima da pevam četničke pesme. Kako da ne? I u hotelu Koja je tvoja omiljena? Spremte se, spremte. Da čujem. Dobro, idemo. Spremte se, spremte, četnici. Silna će borba da bude. Dararan, da, da, dararan, da. O, to je moja pesma, apsolutno. Znači, to je uticalo na mene mnogo. Drugo, Vojvoda, Momčilo Đujić. Kad je god on održao govor, mogao si Milomira da čuješ da igla padne. Svi samo u stroju slušaju, staju, puna sala, pune crkve, niko ni reč ne sme da progovori i svi slušaju koliko god dugo traje govore njegove, svi slušaju svim srcem, svom dušom. Dakle, to je bio velikan, a taj grešni vladike Georgije je bio jako, jako ljubomoran na našeg veliku vojvodu. Treće, jedan veliki vladika, Stefan Lastavica, Bog da mu dušu oprosti, sigurno se posvetio, on je napisao zbornik znači crkvenih pesama. On je uvek došao kod nas u poseti, tri vladike, uvek sa tatom, i on je uvek zvao mene. Uvek sam znala da će on mene zvao. Ima nas petora dece i on uvek je mene zvao. Ja tako samo sedim u dnevnu sobu i čekam da me on zove. Onda uvek me stavio na svoje krila i sve nešto priča. Ja ne razumem ništa, ja sam malo, nemam ni godinu dana, onda godinu, ništa ja ne razumem. Samo znam da on mene puno volio, on je mene nazvao Bosankom. Bosanka. I svi su se uvek smijeli šta je on pričao, ali on je sigurno bio prozorljiv i video je nešto u mene, rekla je. Dakle, to troje je uticalo na mene mnogo. Iako nisam razumjela reči, a četvrta stvar, dok sam bila u krevetiću, stalno sam bila u razgovoru sa Bogom, stalno je držao viziju preda mnom. Ja ne mogu da pričam, ni da hodam, još uvek. Dakle, ja sam stalno bila s Bogom. Šta je tebi Vojda Đujić kao devojčici govorio? Si zapamtila neke situacije s njim? Ja se sećam jedne godine, on je pitao, znači, mi krećemo zajedno za Dražin dan. Jeste, u Vajnoni, to je tamo gde je štab, u Stony Creek. I onda on je pitao da li će ko sa njim. I ja sam, jedino ja, tako da oni i ja smo vozili. Eto tako, bio toliko fin, toliko blag, toliko i duhovan, toliko harizmatičan, toliko odlučan, toliko pravedan. On se potpuno posvetio srpskom nacionalnom pitanju i to sigurno je uticalo mnogo. Ja sam kod njega bio u San Marcosu 89. godine. Bravo. I izgledalo je da će on predvečer i ovih ratova, iako je bio na poternicama Hrvatske kao ratni zločinac, kad su izbili nemiri u Dalmaciji, Ukrajini, na Kordunu, da će da se vrati i stavi na čelo srpskog naroda. Zašto on nije došao? Da, on je bio i bolestan. Sigurno, ja ne želim da kažem ništa negativno. Možda je to bila greška, možda bi ga odmah ubili, najverovatnije. Moj otac nije mogao da se vrati također. Američke vlasti su bili protiv da se on vrati. Ja. Da, da. Da, da. On je imao imunitet u Americi, da. On je bilo, i to blendirano kola njegova. Sigurno ne bi on, sigurno on je smatrao da možda mnogo... Hrvati bi ga ubili sigurno. Jeste, da može mnogo više i mučili nego šta. Sigurno je smatrao da može mnogo više da čini tamo gde je on bezbedan i ima humanitarnu zaštitu nego da se vrati da bude ubijen. Što je istina? Šta si ti razmišljala? Šta ćeš da budeš u životu? Samo znam da sam ja uvek znala da ću biti u politici, mada ja mrzim sve lažne političare. Ja to sam toliko protiv toga.
Tako da se ja bavim globalnoj politici za kulisima, a neki put javno, izgleda mi sve više i više javno. Tako da nisam znala da li će biti predsjednica. Bog zna koje države, jer sam ja svuda po svetu. Samo sam znala da ću obavezno baviti se time i time se bavim. Znači i duhovnošću i politici. To za mene je jedno te isto. Sve je to holistično kod mene. Kako se desilo da ti u 20. godini studentkinja političkih nauka odlučuješ da sve napustiš i da ideš u manastir, da budeš monahinja u manastiru Žiča u Srbiji? Ja sam vam već rekla, dok sam bila u krevetiću, znači sad nemam ni godinu dana, jer ne umem da hodam ni da pričam, Bog je držao stalnu jednu viziju preda mnom. Ja sam se prepirala sa Bogom onda isto. Jesi je više razgovarala s Bogom ili sa muškarcima koji su ti se udvarali? Ja sam u krevetiću, ja nemam ni jednu godinu. Znači, hoću ovo da vam ispričam prvo. I onda sam vam rekla, kad sam imala 13 godine, ja sam obećala Bogu da ću se udati za njega. Tako da sam ja stalno bila u razgovoru sa Bogom. A u 20 godine si imala udvarače? Da. Da. I su ti nudili brak? Da. Da. Ja sam rekla, ne, ja idem u manastiru. Zgrozio se ovaj. Ko je bio taj tvoj nesuđen? To je bio jedan Kanađanin. Jako lep, ali slušajte, ja imam višu misiju. Eto, tako. Kad si ti njemu rekla da ga ostavljaš, da ideš u manastir? On je pobledeo načisto, jeste. On je mene voleo baš od moje 13. godine, jeste, jeste. Da, ja sam odgovorila ne, ja stupim u manastiru. Pobledeo načisto, da. Znači, ja bih volila da se vratim na ovome u krevetiću oko ove vizije. Ovo je vrlo važno. I ja sam sebe vidjela daleko, daleko, daleko od kuće i znala sam da neću nikad da se vratim. I vidjela sam sebe u dugačkoj beloj haljini i stalno pričam ljudima, stalno gomila ljudi prilazu, ja im stalno objašnjavam, propovedam. Stalno ja sve ovako sa rukama. Vidim sebe. Ovi idu, otidnu i drugi dolazu. I ja stalno još dalje govorim. Interesantno, ja sam stajala i noga mi je bilo na nekom kamenu. Ja stalno, ne prestajem ja da pričam. I svi hoće da čuju više i više. I ja, okej, ja sam to shvatila, to sam ja. Ja kažem Bogu, okej, dobro, dobro, to sam ja. I šta? Ja sam htjela samo da skida tu viziju iz moje glave, da mogu da mislim o nečem drugom. Stalno je to održao. Dakle, Bog je to toliko mnogo to pritisnuo, držao to, da ja to nikada ne zaboravim. Znači što sam ja uradila Mariću? Ja sam plakala u krevetiću bez veze, samo da dođe majka ili otac da me uzimaju, da me dovedu u restoranu, da mušterije, eto tako, malo se zabavljaju sa mnom, da ja mislim o nečem drugom. Jer to mi je bilo stalna. Kakav restoran ste imali u Vizoru? Pa dobro, to je bilo i srpski specijalitete i Continental. Znači, svaki dan neki specijalitet. Majka je bila najbolji kuvar. Moguće. I su Kanađani dolazili u taj restoran? Jeste, i Srbi. I naše mušterije ostali kod nas decenijama. Toliko mi je bilo žao što su to prodali. Ja sam htjela to da kupim. Oni su to prodali 1. juna 2018. A ja sam rekla bratu da ja to hoću da kupim, a moj novac se oslobodilo 3. juna. I nisu mogli da čekaju, a mi smo to držali 59 godina. Da. Lad se zvalo. L za Lazar, A za Andžu, D za Dragičević. Da, to je bilo subkultura. Dakle, ljudi su tamo došli ne samo da jedu, nego da razgovaraju, da ostanu duže vreme. To je, mi smo proveli svo vreme u restoranu, nikad u kući, samo da spavamo. Ne. Koliko često si dolazila u Srbiju? Pa znači, ja sam bila u manastiru Žiči 8 godina. Ne, prvi put, kad si došla? To je bilo tad. To je bilo prvi put. A jesi znala kud ideš? Ne, interesantno, moj sveštenik je mene pitao, dobro, u kom ćeš ti manastiru? I on spominje 4 manastira. Ja juče nisam ni znala da imamo ženske manastire. Uopšte ništa ne znam, ja sam u Kanadi. Samo znam da hoću da se posvetim Bogu. I onda mi kaže, ja kažem, dobro, koji su ti manastiri? On kaže, Nikoljeva Vedenje, Žiča ili Rakovica.
Ja ne mogu ni da izgovorim ni jednu od ti. Ja kažem, dobro, ponovite i on opet. Vavedenje Nikolija Žića ili Rakovica. Ja mislim se, Bože moj, Bože prosveti me, opet ga pitam, pošto ne mogu da izgovaram. I on opet ponavlja i ja kažem Žića. Zato što je najkraće. Pa nije bilo to, nego ovako prosvećena Duhom Svetim. Ja sve, sve imam neki osjećaj, eto tako. Tako da je Bog rekao to. I nisam ni znala uopšte, ja sam se divila kad sam došla tamo, da je naša, to naša prva arhijepiskopija, da je Sveti Sava bio tamo arhijepiskop, a ja sam nasledila njega. I da su u tom manastiru krunisani prvi srpski vladari Nemanjići. Da. I moj i naš vladika Nikolaj Žički je bio tamo. Dali su mu odmah njegovu sobu. To mi je bilo najveća čast. Tako da sam se divila. To je zaista bilo prosvećenje Duha Svetoga. Apsolutno. Ti si htjela da ideš u Srbiju s parama. I zato si otišao u Toronto da zaradiš pare za put. Jeste. Da. Šta si radila? Znači, mi imamo restoran. To je bilo Five Star Dining u nekom divnom restoranu. U dva. Radila sam danju u jednom i noću, večerom u drugom. Dakle, samo da zarađim što brže, da idem što brže. Kao konobarica si? Ja, da. To ja znam od detinjstva. Od kad imamo 7 godina, mi imamo svoje poslušanje u restoranu, tako da to mogu i zaslepljena to da uradim. To je ništa za mene, da. Koliko para si krenuo u Srbiji? Znači, onda moj otac je napisao pismo, toliko mu je bilo žao i teško što sam otišla od kuće. Ja sam ostavila, znači, poruku, rekla sam da hoću da idem u manastiru, idem tim putem, idem, eto tako, sigurno sam to objasnila. I onda je to sedao da napiše pismo, toliko sam plakala kad sam to pročitala. Ja sam odmah se vratila tamo i onda naša crkva je to finansirala, moj put za Srbiju, tako da... Sigurno sa malim novcem, ali majka je poslala s vremena na vreme. I ja kupujem sve duhovne knjige sa tim. Kad si stigao u Srbiju prvi put, kakvu Srbiju si ti zatekao? Ja sam prvo odmah otišla u Dalmaciju da vidim odakle mi potiče majka i otac. I jedan moj rođak me je svuda proveo kod svih mojih rođaka sa tatine strane i mamine. I ja sam se... stvarno divila. Nisam mogla da se načudim. Znači, dobro, bila sam tamo, odakle mi je majka, u Ramljani, Kaldrma, blizu Knina. To je tako svetlo tamo. Divno. I onda kad sam otišla tamo, odakle je tata, to je jedno malo selo. Zove se Turić, Polača, pod Kozjaka. Tata je bio čobanin i svi su mi rekli, on ne bi mrava zgazio. Ja sam se divila kad sam to čula i kad sam videla kako su pekli hleb na starinski način, ja sam se stvarno toliko začudila. To je bilo stvarno jedan preokret u mom životu kad sam videla šta je tata sve stekao. Bio je odličan u biznisu, bio je majster u svemu. Što je god uradio, on je usvršavao. Imali smo farmu, restoran, imao je prodavnice, motel. Dakle, tata je mogao da bude predsednik, stvarno. On je savjetao mnoge ljude i vladike. Imali smo stalno 3 vladike koji su došli kod njega u posjeti. Dakle, eto. To ja sam se divila. I on je završio samo, sad ću vam reći, 15 godina je imao kad je ušao u rat, kad je on zamolio Vojvodu da ga primi. Trebao je da ima 17 godina. I nisam vam to ispričala šta je bilo. To je jako važno. Znači, tata je bio čobanin. On je čuvao ovce na Kozjaku. Ovo je toliko strašno. Jedan dan on silazi, kraju dana, naveče, i ušao kući i vidi da su, Bože, sačuve zakloni, njegova majka i otac, moj deda i moja baka, masakrirani.
Bog da im duše oprosti. I on je zamolio... Ustaše su došle. Jeste. I on je zamolio Vojvodu da ga prima u četnike. I Vojvoda nije hteo ni pošto je mlad bio. A tata toliko uporan, toliko odlučan. Ja sam mnogo na njega. I ja isto tako nemam dlaku na jeziku kao on. I on je toliko odlučno molio njega. I Vojvoda je video koliko je krupan. Imao je ogromne prstiju. Krupan, visok. Tako da ga je primio sa 15 godina. I ti govori otac o četničkim borbama, zaštitu srpskog naroda od Ustaša? Nikada. Nikada ni reč. Ne. Ja se sećam, ja sam baš imala jedan projekat za školu i baš sam to izabrala. Ja sam došla lepo sa papirom i olovkom da sve napišem. Ja sve postavljam pitanja. Ni reč. Šta si njega pitala? Pa sve, ko su bili naši savjetnici, kako je to bilo sve, nije ni reč progovorio. Toliko je to sve strašno bilo, on nije hteo da ja mislim o tome, da ja znam o tome, ni reč nikome od nas. A sa svojim četnicima razgovarali su satima i satima uvek, nisu mogli da prekidaju sa razgovorima kad su se god sreli. Kanada je puna Ustaša, naročito Toronto je centar ustaške migracije. Jesi ti viđala te Ustaše koji su ubili tvog dedu, babu? Znači, jako interesantno da gde god ima srpska crkva ili srpski centar, jako blizu je Hrvatska. Interesantno to. Tako da mi uopšte nismo se mešali, nisam ni gledala tamo, nisam ni išla tamo, apsolutno ne. Mi smo se držali odvojeni, znači mi smo bili toliko aktivni u našoj svetoj crkvi, Gračanici, u Vindzoru, u našom srpskom centru, sve praznike, slave. Da li ti znala ko su komunisti, ko je Tito, ko je na vlasti u Jugoslaviji? Dobro, dobro, o tome Vojvoda je pričao, o tome, znači, i čuli smo, dosta bili smo na seminari, jako smo bili mladi, tako da smo bili, znali smo da su to neprijatelji srpskog naroda, i ja se čudim, Milomere, da danas, još uvek, ti potomci nisu se osvestili i nisu se prosvetili i još uvek ima negativnu stigmu oko četnika i velikog generala Draža Mihajlovića. Kad si ti došao prvi put u Posavinu tvog oca u Dalmaciji, u Knin, komunisti su bili na vlast. Ti si bila četnička ćer. Jeste. Da li je to bilo sumnjivo? Kako su tebe dočekali? Bravo. Odlično pitanje. Ja sam se jako mnogo čudila, jer ja sam htjela da idem u crkvu. Sad je nedelja, ja sam se obukla, ja hoću da idem na svetu liturgiju. I svešnik dolazi po mene i on otključa crkvu. Znači, crkva je zaključena svo vreme, samo se otvara Božićom i Vaskrsenjem Hristovim se drži službe. Ja sam se toliko mnogo čudila. Dva dana u godini, da. Rekli su da su gađali kamenjima Srbima, pravoslavcima kad su išli u crkvu. Dakle, ja sam se stvarno zgranula. Ti si bila jedina sa sveštenikom u crkvi? Jeste. Jeste i pevala i da, molila se. Da, da. Jako čudno. Jesu te odveli na more? Tad je Dalmacija bila puna turista. Jeste, jeste. Moj dule me odveo u Budvi. O, koliko volim Budvu. Ja sam našla tamo apartman, ja bih volila da kupim. Ja sam se zaljubila u Crnu Goru. Toliko mnogo. Ali tad prvi put si išla... Bila sam na Budvi, tamo smo bili na more. Ne, ranije kad si došla prvo. To je tad. Dule, moj rođak me odveo tamo, jeste. A nije te vodio u Split? I u Splitu, jeste, bili smo, jeste. Još treba da idem za Dubrovnik, još uvijek nisam bila, to namaravam sad uskoro da idem, jeste. Koliko si ti bila u posjeti porodici pre nego što si otišla u manastir Žiču? Ja bih rekla možda ukupno 3 meseca. Bila sam isto tako, otišla sam u Gabošu,
ovaj moj ujak me odveo u Vinkovci, u... kako se zove taj... To nije bilo Zagreb. Koji je Vinkovci? Koji je taj grad? Blizu Vinkovce. Vukovar. Ne. Dobro, zaboravim. Osijek. Osijek, jeste, jeste. Onda sam išla isto tako otišla kod rodbine u Velikoj Britaniji, u Kidderminsteru su bili, tako da ukupno ja bih rekla 3 mjeseca. A šta tvoja rodbina u Britaniji radi? A ne, ne, oni su bili stariji, ali divno, to je bila divna poseta, da. Da li si ti dvoumila da možda ipak ne odeš u crkvu, u monakinje? Ja sam to jako ozbiljno razmišljala o tome duže vreme. Ovako, onako, duže vreme, godinama, tako da sam ja odlučna oko toga. To, pozvana sam od Boga, to mene ispunjava, ja sam se odazvala, sve ostalo je meni mnogo manje interesantno. Kako izgledao tvoj ulazak u manastir Žiču, prvi dan kad si ti vidjela manastir? Ja sam, wow, to je tolika tišina i mir, vlada, oni svi nose te dugačke mantije crne. Ja sam mislila da su oni svi anđeli. Ja sam mislila, Bože moj, kad ulazim u crkvu, ja ne znam kada treba da se krstim, kada da se poklonim. Ja ništa ne znam. Moram toliko mnogo da naučim. Ne znam crkveno-slovenski. To je meni bilo stvarno strašno podobno. Jesi ti uopšte srpski znao? Ja sam samo znala neke srpske reči. Sestre su morali mnogo da me ispravljaju. Nisam mogla ni jednu jedinu frazu da izgovorim bez greške. Dakle, sa padežima su mnogo radila sa mnom. Mnogo im hvala. Kako si ti govorila? Jesu one smijale? I mnogo su se smijali, jeste, pošto sam ja iskoristila sve neke dalmatinske izraze za koje oni nisu nikad ni čule. Kao sić umjesto... kako se kaže sad na srpskom, Kain, ovaj, ne znam, sve neke dalmatinske reči i oni su mi ispravljale, eto tako, da koristim srpske. Kru umjesto hleb, dakle sve tako, da. Mnogo su mi ispravljale, da. Kako su tekli tvoji iskušenički dan? Koliko si bila iskušenica? 3 godine. Da. Znači, moraš da se pokažeš u poslušnosti. Ja sam sve živo poslušala. Iako, ja samo iskreno pričam, tako da, iako je bilo tu mnogo ljubomore i možda zlostavljanje ovako, idi ovo uradi, onda one, ja sam sve ispunjavala do savršenstva. Ko te je zlostavlja? Pa dobro, neke sestre, da. Šta su tražila od tebe? Čudim se uopšte što su stupile u manastiru. Dakle, nisu sve baš vrlinske, eto tako. A mi treba baš da se usavršavamo u svetome manastiru, da iskorenimo poruke. Ti si shvatila odmah da u manastiru nisu anđeli? Jako brzo. Znate kad, Milomira, čim sam obukla se u crnini. E, onda su svi pokazali svoje pravo lice. E, to je bilo stvarno opet preokret. Da. Ali ja nisam gledala na to, ja sam samo čitala svete oce, molila se, išla u crkvu, radila svoje poslušanje. Mnogo sam se udubila u svetim ocima, u filokali, u svetom pismu, u molitvenom pravilu. Koje si poslove radila? Znate šta, ja sam bila u ikonografiji, počela sam da crtam, a mnogo su bile ljubomorne i zavidne, zašto one more da radu. Ja rekao, slušaj, ja ću da im olakšavam, idem ja da radim u kuhinju. Onda u štalu, zamislite ovo, ja pojma nemam tamo, a ja sam volila to poslušanje najviše da čuvam krave, pojma nemam o tome, ali radnici koji su pomogli, toliko su me mnogo voleli. Oni su rekli, samo ti sad, ja sam išla sa kesom, sa svojim 7 knjiga i sedim ja lepo u sunce. Ja sam inače bila spasilac, ja volim da se sunčam, ja volim da plivam, ja volim da čitam. I ja sam samo sedla i čitala svo vreme dok su oni čuvale krave. Eto tako, oni su me štitile eto, od zavidne ljubomorne sestre, tako da sam ja volila to najviše, da. A da li monahinje smeju da plivaju?
Znate šta, ja sam stajala, imali smo ribnjak tamo. Ja sam stajala toliko dugo, ja sve mislim, Bože moj, koliko hoću da skidem ovu mantiju i da skočim u ribnjaku i da pliva malo. I onda opet, ja sam špionirali su me svo vreme. To bi bilo haos, tako da nisam smela, ali koliko sam htela. E sad, ja plivam do mile volje. A da li si u manastiru skidala mantije? Ne, ja sam sve htjela. O, svaki dan kad smo čuvali krave, ja stajem pred ribnjakom, gledam, o, mislim se koliko hoće da skočim u vodu. Ali stalno sam me špionirala, tako da nisam smela, mada sam htjela. Manastir Žiča je jedan od naših najznačajnijih kulturnih spomenika. Mnogi istaknuti pisci, pesnici, umetnici dolazili su u Žiču. Jesi li ti njih kao monahinja upoznala? Upoznala, jeste, kako da ne. Pokojni Vlad Jerotić, to mi je bio veliki prijatelj. Ja sam se šetala sa njim i razgovarala. On je video koji je to sukob mentaliteta. Ja sam intelektualna, ovi su došli sa sela. Ja sam sa zapada, oni odavde, tako da i zbog toga je bilo mnogo. Ljudi su došli iz mnogih krajeva da me upoznaju, da me sretnu, tako da i tu je bilo... Sad ti je Jerotić, on je čuveni psihijatar. Jovan Rašković, to mi isto tako bio prijatelj iz Dalmacije, Vladićin prijatelj i onda moj, Predrag Dragić Kijuk, znači teolozi, ne mogu da se sećam sva... Kakve si razgovore vodila s njim? To je bilo vreme u predvečerje rata. Nikad se nije znao da li će eksplodirati u Kninu, na Kosovu, u Srbiji. Tad su pravljeni scenariji da će Jugoslavija da se raspadne. Šta si ti to u manastiru znala? Nisam došla iz Kanade da budem jedna besplatna radna snaga, nego da radim na sebe, na svoju dušu, da se usavršavam, da radim na srpsko nacionalno pitanje, da misionarišem. Tako da sam mnogo oko toga se bavila i razgovarala. O tome si razmišljala i kad si radila u štali, kad si čuvala krave. Jesi muzla krave? Ja jesam, to sam naučila. E, i znate šta, to je najbolje mlijeko i najbolji kajmak onda kad je sveže. To mogu svima reći. E, imali smo najbolje mlijeko i sir i kajmak u Žiči, da. Promijenila si potpuno ishranu u odnosu na vreme u Kanadi kad ste imali restoran. Jeste. Uživao u nekim specijalitetima. Ali slušajte, to je bilo jako zdrava hrana, jer mi smo imali svoju sopstvenu baštu, tako da od semena do stola sve je bilo čisto, bez prezervative, hemikalije. Toliko je to bilo ukusno sve. Kad sam se ja vratila u Kanadu, posle Žiče i Rusije, posle 13 godina, dve godine, u Kanadi, što sam god jela, nije bitno šta je bilo, to mi je sve činilo kao da je to guma. Kao da je plastika. Slušaj, ništa nije imalo ukusa. Dve godine, da, nisam mogla da naviknem. Kad se konačno zamonaše? 87. godine, na dan Duha Svetoga, posle tri godine iskušeništva. U centru dešavanja je srpski pravoslavni vladika koji je optužen da je prekršio zavet čednosti sa nekoliko monahinja. Poglavar Srpske pravoslavne crkve u Kanadi došao je danas iz Toronta da drži svetu liturgiju povodom uspenja Presvete Bogorodice, ali ga je na samom ulazu napala monahinja iz njegove eparhije koja danas živi u Rusiji, ali koja je odrasla u ovoj crkvi. Politički aktivna sestra Angelina zgrabila je vladiku Georgija za gušu i urlala na njega na srpskom jeziku. A evo i za šta ga je optužila. Kanadski Georgije je jednoj monahinji napravio dete i platio joj abortus u Jugoslaviji i juri žene i monahinje po eparhiji. He sent her to Yugoslavia, paid for her ticket, had her have an abortion.
Večeras nismo uspeli da dobijemo bilo kakve informacije od Srpske pravoslavne crkve, ali nam je sveštenik ranije rekao da majka Angelina, koju on naziva sestrom, nema šta da radi van svoje crkve i ovo što je danas uradila je nečuveno. Pokušala sam da ga zaustavim, nisam ga napadala. Htela sam da mu zabranim ulazak u crkvu da ne bi oskrnavio oltar. Potpuno smo šokirani ponašanjem i napadom na vladiku Georgija. Naš narod se tako ne ponaša. Ona također ima pristalice s obzirom na to da je mnogo ljudi čulo glasine o ovom događaju. Večeras smo konačno stupili u kontakt sa vladikom Georgijem, koji se nalazi u Torontu i koji nam je rekao da u ovom trenutku nema komentar na celu priču. Vladika kanadski Georgije dolazio je često u manastir Žiču i vladiku Stefana vocu je pitao da te vrati u Kanadu. Evo, tvoj otac traži od njega da te vrati u Kanadu. Ja ne znam za to, ne bi ja to baš rekla, nego taj, meni je vrlo teško da ga zovem vladika, pošto je toliko nedostojan. Georgije Đokić, koji je okupirao tu funkciju kao episkop kanadski, je jako jedna nemoralna ličnost. Ja ne kažem to da osuđujem, nego što je to fakat. Tako da je to vladika moj, Stefan, to znao dobro, kao što sam ja znala, i zbog toga je on došao po mene. Pošto sam bila mlada, lepa, iskušenica, on je mislio da može da me vrati, eto tako, u Kanadu. Tako da sam ja odmah prinela molbu, on je došao pre, rekla sam, pre sabora i rekao posle sabora doći će po mene. A među vremenom ja sam već prenela molbu da se ja zamonašim, tako da ništa nije bilo od toga. Već je obukla crnu mantiju. Je on došao to već nije mantija, to je crna riza, pošto nisam se zamonašila još. Tek je to bilo posle koji mesec ja sam se zamonašila. I onda sam obukla mantiju, da. Mi svi smo gledali na YouTube-u tvoj sukob sa vladikom Georgijem, gdje ga ti čupaš za bradu, oko čega ste se vi sukobili? Ti si tad u mantiji crnoj u Kanadi. Jeste. Prvenstveno, to svi kažu, ovolike godine da sam ga čupala za bradom. Nisam ga čupala za bradom, nego sam ga zgrabila za mantiju da ga isteram iz moje svete crkve, Gračanice, koju ja branim. Našu veru, našu parohiju. Gdje je to? U Windsoru? U Windsor. To je na samoj granici kanadsko-američkoj, sa kanadske strane, Windsor, Ontario. I ja sam mu rekla, nedostojan si da ulaziš. On je ušao tako da sam ga lepo zgrabila kao četnica, ne samo monahinja, i isterala. To je bilo to. Da. Ti si njega optužila da je jednoj tvojoj prijateljici, monahinji, napravio dete i terala... Ona nije bila moja prijateljica. Ona je bila tada, opet ne osuđujem, to Bog će da se bavi time, ona je bila jedna lažna monahinja, a ja verujem da se ona pokajala i da je postala prava monahinja. Ja verujem u to. Ona se zvala i zove se još uvek Justina, a ona je bila njegova ljubavnica još u Beogradu pre nego što je i postala lažna monahinja, koja se posle sigurno pokajala i sada je stvarna monakinja. On je nju terao da ode u Srbiju i da ide na abortus. Jeste Bože, sad će već zakloni strašan greh i njemu i njoj, jako strašan. Ja se nadam da se ona pokajala, ali to je jako veliki greh. I ne samo da je on imao nju za ljubavnicu, Bože, sad će već zakloni, nego i svoju advokaticu, Milenu Protić. Koja je bila striperka u jednom restoranu u Torontu. Isto vremeno, on je oskrnavio manastir. Onda je razrušio neke brakove.
Uzeo je neku ženu jednog džakona i druge. Dakle, stvarno, on je katastrofa. Oni su trebali njega, Milomere, i da raščine i da ekskomuniciraju. A ne da čekaju 18 godina posle toga kad sam ja njega zgrabila kao četnica prava i isterala. Nisu trebali da sačekaju 18 godina da se on umirovljuje, da ga penzionišu. Šta li je to? To je smešno. Gde je vođstvo u našoj crkvi? To je stvarno grešno. I jako slabo. U centru dešavanja je srpski pravoslavni vladika koji je optužen da je prekršio zavet čednosti sa nekoliko monahinja. Politički aktivna sestra Angelina zgrabila je vladiku Georgija za gušu i urlala na njega na srpskom jeziku. A evo i za šta ga je optužila. Kanadski Georgije je jednoj monahinji napravio dete i platio joj abortus u Jugoslaviji. I juri žene i monahinje po eparhiji. Ali ti znaš da su Srbi u Kanadi i Srbi u Srbiji pričali da si ti bila ljubavnica vladike Georgija, da je tebi napravio dete i da si ti zato njega... Ludilo, ludilo. I kad bi to moglo da bude? Kad sam ja bila u manastiru Žiči 8 godina, otuda sam otišla za Rusiju 4 godina i čim sam došla u Kanadi, znači te 97. godine u januaru, svi su meni pričali, plakali, ispovedali, molili su mi da im pomognem. Ja sam pomogla svom narodu, ja sam zaštitnik ljudskih prava i mirotvorac. Ja sam njih branila, a ne sebe. Ludilo. Naš narod stvarno, to kako je srpsko počele prokletstvo. Priče naš narod da priča si ti ono zapravo trudna narod, sa vladikom. Naš narod priča ono što ne zna. I to je jako veliki greh. E, jer svojim rječima ćemo biti osuđeni ili opravdani. E, ja samo govorim istinu, a ti, mizerne, male, sitne duše koje govore ono što ne znaju, bit će osuđeni. To da se zna. Politički aktivna sestra Angelina zgrabila je vladiku Georgija za gušu i urlala na njega na srpskom jeziku. Vladika Georgije tebe nije mogao da odvede u Kanadu kad je hteo. Da bome. I ti si ostala u manastiru Žiču. Da bome. U svetu Žiču. Jeste. Dokle si bila u Žiču? Do 92. godine, krajem. Kako si kao monahinja živala u Žiču? Ja sam uživala u tome što su naši svetitelji tu hodali pred mene. Ja sam se uvek toga setila. Nisam ja gledala na neko zlostavljanje ili maltretiranje ili ljubomoru ili bilo šta. Ja sam samo, rekla sam vam, udubila sam se u svetim ocima. Setila sam se da su tu hodili naši veliki svetitelji. I ja sam se bavila duhovnošću. Da. Da. To mi je bilo milina, to mi je bilo jako milo. Jesi imala kontakte sa rodbinom, sa roditeljima? S vremena na vreme. Dali su mi da zovem i zvala sam, eto tako, s vremena na vreme. Neki put su došli da me posećuju, što je bilo jako lepo i fino i milo. Ko je dolazio kod tebe u Žiču? Znači, moja ujna, Beverly, ona je inače Kanađanka, divna osoba, znači sestra Sava, sestra Marica, sestra Gina, brat nije nikad došao, moja majka, još neke rodbine. Znači. Kako izgleda tvoj susret u Žiči s majkom? Znate šta? Ona nije nikad htela da vidi da mi nosimo crninu. Nikad nam nije dala. Tako da, kad sam otvorila vrata, ona da me vidi. Ona je ovako me srela. Toliko je joj bilo teško da me gleda u crninu. A ja, moja je boja bela. I to mi je Bog rekao od malena. Da, to je bilo jako teško, tako me susrela. Šta te je majka pitala? Znate šta, ja ću to da odgovorim njenom sobstvenom pesmom, jer ona je to sve
opisivala. Dobro, prepriča. Znači, ona je videla da je to stvarno moja sudbina, da sam stvarno pozvana na ovome putu, iako je to bilo toliko iznad nje i nije mogla to da shvati. Ona je pokušala, ona je počela da čita Sveto pismo. To je zahtevalo mojoj familiji, mojoj crkvi, dosta vremena da oni to stvaraju i shvataju. Je ti govorila da napustiš manastir i da te vrati kući? Pa zato su sigurno poslali mog ujaka da me provede i da vidim sva naša mesta odakle su moji, nadajući se da ću ja sama da napustim manastiru, ali to nije vredilo, da. Jesi bila u nekom iskušenju? Kud to vodi? Da treba da se vratiš u normalan život? Da to su bila vremena i sankcija, ratova, crne legende o Srbima. Ti tad nisi gledala ni televizor, nisi čitala novine. Da, jesi pravo. Znala šta se dešava? Pa dobro, čulo se jer stalno su došli gosti u Žiči, znači od maja do oktobra meseca primili smo po 34 autobusa dnevno. Inače i naši u hodočašu, tako da imali smo redovni neki posetioci, tako da su nam pričali, uvek sam volela da slušam. A ja sam... Jesi znala šta se dešava u spoljnom svetu? Do nekle, kao velika slika samo, a ne toliko mnogo za detalje, ali... Kakva je ta slika bio? Da su Srbi ugroženi, da se o Srbima govori sve najgore, da se stvara crna legenda o Srbima, da o Srbima govore kao zločincima, varvarima, ubicama... To mi je bilo jako teško, da. To je bilo, znači, Oluja... Isto tako da su došli neki Dalmatinci, vladika je njih prihvatio kao radnike. Dosta sam njih slušala i naučila dosta od njih. I Jovan Rašković je dosta često dolazio. Tako da ja sam videla da mi treba da se angažujemo oko toga. Mnogo više i meni je bilo mnogo žao i strašno zašto su sve naše manastire puste, a dolazu svi naši Dalmatinci, nemaju gde da spavaju posom desetora u jednoj sobi na Kosovu u Bačni. Što naše svete manastire ne primaju sve njih? Oni mogu da rade tu, da spavaju, da jedu. Dakle, to je meni bilo strašno što nismo se angažovali. Dakle, mi moramo mnogo više da mislimo o našem narodu. Tako da ja odmah... Jesi ti to rekao, Vladi i Stefan? Pa sigurno da jesam. I Vladika me primao u svom dvoru kao ekonomka, jer je video da mnogo više vidim i razumem i rasuđujem nego ostale. Da, on mene puno voleo i poštovao, da. Šta si ti kao ekonom radila? Znači, ja sam, ovo je jako interesantno, ja sam prvenstveno organizovala biblioteku trojice vladike. Vladike Vasilije pre Vladika Stefana i... Vladike Svetog, Vladike Nikolaja Žičkog. To je sve bilo u paučinama, samo bačeno bilo gde po policama. Ja sam to sve lepo čistila, kategorisala, napisala sve na kartice da se može naći sve te knjige. I to je bilo opet preokret u mom životu. Ja sam videla da Sveti Vladika Nikolaj je imao sve po jednu knjigu. Samo jedna jedina knjiga, on je imao više primeraka. Ne znam, možda oko 200-300 primjeraka. I to je sakrio. I ja sam znala, proročki, ja sam znala duhom da je to tu knjigu dao jedino ključnim ličnostima. I ja sam uzela tu knjigu da pročitam. Morala sam dosta da radim u biblioteku, da se vidi da sam nešto radila, a većina vremena sam ja čitala. Ovo, tako da sam morala to sve najizmjenično. Koja je to knjiga? To je knjiga, zove se, i to je spaljeno, vrlo se teško nalazi, Protokol sionskih mudraca. To mi je bilo najteže čtenije u životu, toliko mi je to bilo muka duha u stomaku da čitam.
Ja kad sam to, Milomira, pročitala tu knjigu, ja sam onda zatvorila molitvenik, više nisam otvorila, nisam imala vremena da ponavljam dugačke molitve, aki i paki, nego sam ja sebe pripremala na tu misiju i na ovu misiju koju ja ispunjavam sa blagoslovom svetog vladika Nikolaja Žičkog. I to... Šta si iz protokola sionskih mudraca, koji su zabranjeni, spaljeni? Za tu knjigu govori se da je to falsifikat carske ruske policije ohrane, da je to izmišljotina protiv jevreja, da bi jevreje diskreditovali, da bi Nemci u holokaustu pobili jevreje, da bi ih komunisti proterali. To je sušno cionističko, iluminatsko, satanističko, jezuitsko. To nikakva laž nije. Sve se radi po tom planu. Znači, ovako, opet ću vam reći. Postoje, ja sam htjela da kažem dve jevreje, u stvari tri kategorije. Znači, postoje ove cioniste iz sekte Habada, postoji ovako ortodoksni jevreji, starozavetni, i postoji mesijanski jevreji ili jevreji za Hrista. Tako da ja kad budem išla, tamo ću stići 1. jula najzad, Bože daj, i radit ću sigurno na misionarenje tamo, da ih dovedem do Hrista, ko će da prihvata. A mnogi prihvataju Hrista tajno, a ne javno. A to treba javno. I čim to budu uradili javno, onda će sve njima ići blagopolučno. Jevreji će se kajati, dragi moji. To se zove antisemitizam, što ti govoriš. I vladika Nikolaj zbog napisa u Dachau je optužen da je antisemita. Ja nisam antisemit, apsolutno nisam. Ja volim jevreje. Dakle, oni su, imaju sličnu istoriju kao mi. Oni su prošli kao mi. Tako da ja mnogo volim što su oni toliko ortodoksni i idu, znači, iako je to sinagoga i ne crkva, i što čitaju, iako je to Tora i ne Sveto pismo. To se meni, i što su jako pravični i pravedni, pričam za one koji jesu, to se meni mnogo dopada, samo sada da prihvataju Hrista za Mesiju. I onda smo mi, braća i sestre, nema tu šta. Kad si ti počela da razmišljaš da napustiš manastir Žiču, da tebe trebaju neka veća iskušenja, da nećeš završiti u manastiru? Znači, uvek je bilo tu neki, to je taj daleki, tihi, tananin glas Duha Svetoga. Jednog dana ćeš morati ovo da napustiš. Dakle, to je došlo k meni, dakle, godinama. Znači, ja sam zamolila za blagoslov da studiram teologiju. I opet, bilo je to ljubomora tog duhovnika i jednog igumana Gerasima i duhovnika oca Dositeja. Tako da oni nisu hteli, oni nisu to završili, tako da nisu hteli da ja to završim. Ja sam prenela molbu i vladika je meni odgovorio, pošto su me opankali, samo da me sprečavaju, kao što ovi ovde komentarišu ove sitne duše, samo govore sve nešto negativno. Govorilo se da si ti organizovala crne mise, da si organizovala orgije sa muškarcima u manastiru. Da te treba To su te duše o kome ja pričam. Da te treba raščiniti, a ne da ti patrijarh blagoslovi izlazak. A da pričate sa ljudima koji su me poznavali dok sam bila u manastiru, oni će reći vama da je ona bila najbolja. Tako da služba stalno radi i vi to jako dobro znate. Tako da su to te sve sitne duše koje rade da mi diskredituju. Ništa nemamo od toga. Bože, sad ću ovaj zakloni. Bila sam prava, obučena monahinja, kao što sam i sada prava neobučena monahinja.
Tako da sam ja, da završim ovo, predala molbu da učim teologiju. I onda je vladika meni odgovorio da se ja dokažem, pokažem se u poslušnosti, a ja sam sve živo poslušala. Iako su pokušali da mi stanu na put, idi sad ovo, idi sad u štalu, idi sad da pečeš hleb, idi sad da primaš goste, da se presvučem sada i da budem sve čista. Dakle, sve bez veze. Sve sam ja to ispunjavala do savršenstva. I onda opet, posle godinu dana, da vidimo, opet ja prenesem molbu posle godinu dana, opet da se pokažu poslušnosti, opet to maltretiranje godinu dana, opet prenesem, tako da ću ja to lepo uzeti iz arhive, sve te moje molbe koje su trajale 4 godine, tako da sam ja položila vanredno bogosloviju na teološkom fakultetu, i onda sam tek na kraju dobila blagoslov, da idem na duhovnu akademiju. A tada je već bilo rat i ja sam se bavila aktivnošću političkom. Kako si stigla do Rusije? Iz Kanade. Znači, pomogao mi je otac Vasilije Tarasev. Znači, to je otac Vitalij. Je li tako? Da. On je bio u Ruskoj crkvi u Beogradu. Jeste. On je sve razumeo, sve video, on je znao o čemu se radi. Tako da on je bio jako mudar i on mi je to sve organizovao, aranžirao. Da. Kud si ti otišla iz Žiče? Taj iguman Gerasim je bio mnogo ljubomoran što sam ja dobila blagoslov da studiram teologiju. Jedan dan, rekla sam vam, vladika Stefan me mnogo poštovao i voleo. I onda je on otišao kod njega u Kraljevu, u episkopiju, da me opanka, lažno, da me kleveće. Da, i onda vladika se vraća taj dan, toliko nešto ljut. Dakle, i onda je on rekao, daću ti ja blagoslov da studiraš teologiju, ali samo tamo odakle si došla. Tako da sam ja lepo se videla sa otcem Vasilijem. Ja sam onda otišla za Kanadu i iz Kanade otišla za Rusiju. Ja sam htjela da idem dublje u svetom pravoslavlju. Kako si ti stigla do Kanade? Letela avionom. A kako su te pustili? Dobila sam ja blagoslov od patrijarha Pavla. On je video sve moje molbe. Ja sam otišla, ja sam zvala patrijaršiju. Rekla sam hoću prijem kod patrijarha. Došao mi do ovde sa svim ovim, znači, smicalicima, zlostavljanjem, lažne klevete, ovo ono. Tako da onda sam ja, onda su mi zakazali za sutradan. Ja lepo idem kod igumanije i sine, kažem je, idem da se vidim sa patrijarkom sutra, kažem duhovniku i kažem vladici. I tako da sam uzela lepo autobus i otišla kod njega. Ja sam mu sve lepo razložila. Ja sam se bila savjetovala sa patrijarhom Pavlom redovno. On je došao u Žiči. I uvek mi je vladika dao. Ja sam zamolila da se vidim sa njim. Ja sam mu sve ispričala. On je znao za taj sukob mentaliteta, koliko je bilo tamo ljubomore, ovo, ono. Dakle, i onda sam mu prenela sve moje molbe i on je podigao ruke svoje. Rekao je da je to setiću se ja reći, pa ću vam reći. Dakle, to je savršeno, dakle, to je, ne može da se osporava, neosporivo, ali druga reč je koristio i odmah je to potpisao, tako da sam ja otišla sa njegovim blagoslovom samog patrijarha Pavla da studiram teologiju. Ko te je dočekao u Kanadi? Sva moja rodbina. Imala sam familiju tamo. Znači, to je bilo 90... Jesi ti bila u Crnini, jesi bila... Jesam. Tako da sam se vratila kući. Moj otac je tada, Bog da mu dušu prosi, imao je rak. On se stvarno mučio. Onda ja sam čekala, pošto sam znala da će da umre skoro. I on je mene jedno pitao, što čekaš? Imala sam blagoslov da idem za Rusiju, idem na duhovnu akademiju tamo. I ja nikad nisam njemu lagala, samo sam gledala u njega. Nisam ni odgovorila. On je znao. Zašto bi ja otišla za Rusiju, samo da se vratim posle 2-3 nedelje, mjesec dana. Ti si čekala da on umre. Da. I tada je došao patrijar Pavle i sve episkope. To je bilo tada pomirenje, dve crkve. I mitropolitan Filohije je sam nudio da dođe u Vinzoru dan ranije, da on vrši opelo i sahranu. I tako je to bilo. Kad je došlo do tvojeg sukoba sa vladikom Georgijem
Nikad nisam imala sukob sa njim. Ja sam samo sav narod. Mnogi su meni ispričali. Mati Anastasija koja je živjela u manastiru sa mnogim suzama, drugima koji su bili u braku i on je rušio taj brak, jel tako? Spavao sa ovom ženom ili onom ili sa ovom popadijom. Ili... On je katastrofa. Dakle, ljudi su me molili, vernici, sa suzama da pomognem, da rešim ovu situaciju. Tako da sam ja... Da li je nasrtao i na tebe? Ne, nisam ni bila tamo, nije imao šanse, ne bi ni imao šansu. Ja bi ga ošamarila odmah, ma ne bi mogao da mi priđe. Pa nisam ni bila tamo u Kanadi. Narod priča samo gluposti. Kad ti odlučuješ da ideš na duhovnu akademiju u Rusiji? Ja sam još u manastiru Žiči, ali prvo sam, rekla sam, Vladika je poslao meni za Kanadu. E, on je hteo da ja studiram u Americi. Ne, ja idem dublje, a ruska pravoslavna duhovnost je još dublje nego srpska. Mi smo više vojnici, oni su više molitvenici, tako da ja idem još dublje. Ja idem za Rusiju. E, to je moja odluka, ničija druga. A jesi ti znala šta je Rusija? Rusija koja izlazi iz komunizma, vraća se pravoslavlju. Rusija koja je opljačkana, zgažena od zapada. Ja sam rođena na zapadu i Kanađani i Amerikanci misle sve negativno o Rusiji, tako da smo tako programirani. A kad sam ja došla u Srbiju i u manastiru, wow, vidim da oni sve najlepše pričaju o Rusiji, tako da je to bilo novo mirovo zrenje. Morala sam da se prilagođavam. Tako da sam već imala veliko poštovanje prema Rusiji, pošto sam čitala mnogo o ruski svetitelja Zlatnog veka. Sveti Serafim Sarovski mi je bio omiljeni svetitelj, Sveti Josip Volokolamski, Sveti Tihon Zadonski. Dakle, mnogo sam pročitala o njima, tako da sam i o ruskim manastirima, tako da sam jedva čekala i Dostojevski. Tako da sam jedva čekala da dođem do Rusije. I videla sam koliko je to programiranje političko koje se dešava. I vidim da to rade i danas u Americi. Eto tako, protiv velikog pravednika i predsjednika Putina, koji je zaista zemaljski anđel. Kad konačno stižeš u Moskvu? Januar 1993. godine. Baš na Badnji dan. Da, bila sam u Kremlju za Badnje veče, za službu. Jeste. Da, i divila sam svom tom zlatom, divnim crkvama, velelepnim, Bože sveti. Da, sveta Rusija, majka Rusija, svjataja Rus, spasajat mir, va istinu. Koga upoznaješ u Rusiji? Koga nisam, dakle, to je bilo pre Putinove ere. Čim sam ja otišla iz Rusije, Putin je došao na vlast. Znači, političare... Znači, ja sam nastupala na sve sjezde Vladimira Žirinovskoga, Slavjanske pravoslavne sjezde, saveze. To je bio ministar odbrane, generala Čalov, bio mi je veliki prijatelj. Ja sam nastupala na sve sojuza oficerov na nivou pukovnika i generala pred 10.000, to je iza zatvorenih vrata. Isto tako na drugom sojuz oficera, leftenanti i nižih rangova, Ampilov, čak sam i tamo na komunističke skupove, pred bolševicima, pred demokratima. Ti si na komunističkim skupovima Zjuganova nastupao? Da, svuda, ja govorim istinu. Jesi bila obučena kao monahinja? Jesam u Rusiji, još uvek jesam bila, sa vrhovnim muftijom, Talgatom Tadžudinom i u glavnoj džami pred 50 muftija i 1000 muslimana, dok smo mi u ratu sa njima u Bosni. Da. I oni su aplodirali posle. Da. Šta si ti muftijama govorila u sred rata u Bosni? Da, ja govorim istinu, gde sam, da sam. Dakle, ja sam bila liaison, saradnica sa bivšim našim ministrima inostranih poslova Buha i Jarčevića, iz Srpske i iz Srpske krajine, tako da sam stalno dobila informaciju i govorila istinu.
i radila kao mirotvorec također. Vidite, u Baškortostan to je zaista primjerna republika gdje muslimane žive u miru. To je Baškirija. Sa Baškirija sada se zove. Jeste, jeste. Tada je bilo Baškortostan, da. Gdje oni žive u miru sa pravoslavnim hrišćanima. Baš prijateljski. Primjerna republika za to. To je Ufa, jeste. Glavni grad. I u celoj Baškiriji, da. Šta si naučila na Duhovnoj akademiji? Znači, oni su htjeli da ja učim pevanje, da idem tim smerom, a ja sam htjela baš teologije, tako da sam dobila blagoslov za to. Ali toliko su me mnogo, kao vi, me zovete toliko često da nastupam, tako i ruski političari su uradili, da sam morala da se selim za Moskvu i da se bavim time. Dobila sam nedavnu rubriku u Pravdi, Pravda 5, zvala se Pravdi radi. Bila sam na Golos Rusi, na radio, tako često sam nastupala svuda, tako da sam bila aktivista. Da li si naučila ruske duhovne pesme? Duhovne, da, u Duhovnoj akademiji, ali ja ću sada baš da učim više sada narodne srpske i ruske pesme, jer ja samo znam duhovne. Znaš neku rusku duhovnu pesmu? Ja mislim samo o Caru nebesni mogu da se setim sada po ruskom napevu. A vidite da nemam glasa koliko nastupa. Imaš, odlično, odlično. Pokušat ću, ali mislim da nemam. Caru nebesni, utešitelju duše istini. Stvarno, nemam toliko glasa sada, ako možemo posipu. Sljedeći put da produžimo, jer vidim da stvarno gubim glasa. Da, volim ruske napeve, a volim i naše, srpske, i Mokranjac. Da li su Rusi znali zašto Srbi stradaju? Mnogi ih optužuju da su mali Rusi, da ni Rusi nas često ne razumeju zašto se ceo svet zaverio protiv nas. Da, Rusi su jako mudri tu, jako duhovni. Oni nas jako mnogo vole i poštuju. Više vole Francuze, više vole Nemce, više vole Amerikance, čak i Bugare. Među 10 najomiljenijih naroda u Rusiji nema Srba. Oh, pa to sigurno nije bilo dok sam ja bila. Svuda gdje sam ja bila, svi su mi rekli, moj ljubim Serbo, moj ljubim Serbiju. Dakle, svuda, svuda, svuda. Znači, ja ne znam da li su se promijenila vremena. Ja nisam bila od 96. Skoro ću otići. Vidjet ćemo sada, ali tada mogu vam reći da su nas volili najviše. Apsolutno bili smo broj jedan. Kada odlučuješ da napustiš Rusiju? Posle rata. Znači, više nisam imala misiju tu da govorim istinu u Balkanskom ratu, da skupim humanitarnu pomoć i to sve. Tada je bilo već vreme i onda sam odmah se vratila u Kanadi da završim studije na fakultetu. Da. I si skinula monašku odežu? Ja, to je trajalo godinu dana. To mi je bilo, Milomire, teže da skidam mantiju nego da stavim mantiju na sebe prvi put. Tako da godinu dana pokušala sam, neki dan ne nosim, da naviknem, onda se vratam, jer i meni je udobnije sa mantijom. To je trajalo godinu dana, da. Da. I onda kad sam dobila konačno pismo od vladike Artemije Raško-Prizrenskog, pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi i rekao je da rešim, da odlučim ili da skidam mantiju ili da se vratim na Kosovo. E, onda sam skinula mantiju, konačno. Da. Šta si ti radila sa vladikom Artemijom? Obilazila si Kosovo? Jeste, jeste, da, to je bilo 96. godine. Sarađivala sam sa momom Trajkovićem tada. Baš sam mu sada rekla, hoću da dođem na Kosovo. On je imao još jednu operaciju, tako da neće moći oko organizacije, ali rekao je, vidjet ćemo se na kafu sa Papovićem, rektorom, jel tako, Predrag Dragić-Kijuk, Mila Lečković i Bataja, mislim, je išao sa nama isto. Imali smo celu delegaciju. Da, mi smo znali da će izbiti rat na Kosovu. Kakva je bila atmosfera? Vi ste obilazili manastire, da, srpske enklave. Strašno. Ja sam osjetila svaki svoj korak kao Rusi. Dakle, to je, to, to,
to nisam osetila, to nije naš narod, dakle, toliko mnogo muslimana, toliko se osjeća neki strah, neku strepnju, svi gledaju gdje god hodam, dakle, toliko neki neprijateljski duh, još je bilo tada, da. Je počela pobuna OVK? Odmah posle. Jesi imala neku neprijatnost? Kako se Albanci gledaju na vas? Bilo je jako, ja sve, kažem vam, osjećam tako da je to bilo jako neprijatno. Da hodam po trgu u Prištini. Dakle, to svako gleda, a gledaju sa nekom, neću reći baš mržnjem, nego tako prilično. Dakle, toliko negativni duh, toliko strašan. Osjetilo se da će izbiti rat. Zašto im nisi rekla da si Amerikanka? Svi bi... ja sam držila preskonferenciju u Prištini sa Momom Trajkovićem. Dakle, mi radili smo na srpsko pitanje, nema tu šta. Apsolutno. Nego samo vam kažem, koje je to? To je bilo baš opipljivo. Mogao si to da režeš sa nožom. Kad si završila fakultet u Kanadi, ti rešavaš da se baviš biznisom. Ja inače sam veoma entrepreneurial, ne znam kako se to kaže na srpskom. Imam puno smisla za to, za marketing, za razno razne biznise. Da, samo teško naći čestiti partneri, eto tako, u biznisu. To sam pronašla, da. Ti si otišao u Las Vegas. Las Vegas je u Americi hram novog doba, kao što su nama srpski pravoslavni manastir. Njima je to kao studenica, kao žiča. To je simbol uspeha u Americi. Znači, hoću ovo reći što ljudi zaista ne znaju. U samom Las Vegasu ima više crkava per capita nego u bilo kom drugom gradu u Americi. A mi imamo svoju sopstvenu srpsku pravoslavnu crkvu posvećenu Svetom Simeonu. I tri srpski restorana, tako da sam se bavila sa srpskim narodom svake nedelje po celi dan. U crkvu, onda u sali, na posluženje, duhovno opštenje, onda u jedan srpski restoran, drugi, treći, celi dan. Milina mi je bilo. Ti si optužena da si u Las Vegasu napravila piramidalnu štednju, da si od ljudi uzimala po 20.000 dolara, da si im obećavala kamatu od 20% i da su ljudi izgubili čitava bogatstva i da si ti na kraju proterana iz Amerike. Ok, znači ovako. Kako je počelo i kako se završi? Ok, ja jesam Forex trader. Ja umem da kupujem i prodajem i jako sam vešta u tome, prilično. I trebala sam da kupim najbolji software. To je jedan ruski general. Kako se on zvao? To je on napravio sa svojim timom. I oni su hteli meni da prodaju najbolju varijantu, bolju nego što ima bilo koja banka. A banke, oni, bankari su više hoštapleri, oni plaćaju, znači interes samo možda 2%, možda 3%, jedva. Čak su u minusu, moraš da im platiš da ti čuvaju pare. Ja sam nudila svojim klijentima 20%, ne godišnje, nego mesečno. Pošto ako ja zarađujem toliko mnogo sa njihovog novca, ja smatram da je čestito od mene da ja i njima platim dobar interes. Jer ja koristim njihov novac, tako da sam to i uradila. I ja sam im platila 20% mesečno, dok CIA nije se umešala. Da li si ti znala za jezdu, za dafinu, koju su, dok si ti bila u manastiru Žiči, opljačkali narod, davali su kamatu 10% u Srbiji i onda su netragom nestali. Za koga pričate sada? Za koju? Jezdu i dafinu. Ja ne znam za to. Ja znam za OneCoin samo. To je lažna kriptovaluta i ja ne preporučujem nikome da ulazi to. To je već piramida. To je lažna kriptovaluta. Šta je OneCoin? Ti si optužena da si trgovala kriptovalutama i da si ojadila. Ne može,
Ne može niko da bude optužen da trguje kriptovalutom ako je kriptovaluta legitimna sa blockchainom. To je samo možemo da dajemo komplimentu čovjeku koji se bavi legitimnim kriptovalutama. Dakle, to je mudrac koji to radi. To je sasvim legitimno i to je bezbedan novac. Bezbednije nego da ti ostane novac u banku. Jer oni garantuju samo do 100.000 dolara i posle toga oni mogu da ti ukradu. A to ne može se desiti sa kriptovalutom legitimnom. Znači, ne može nikoga da optužuje za to. To je za čast. Znači, OneCoin na drugu ruku je lažna kriptovaluta, nemaju blockchain tehnologiju, to je piramida i ja ne mogu da budem optužena za to, jer ja sam ta koja je prijavila OneCoin. Ja sam glavni svedok na globalnom sudu u Interpolu. I taj slučaj je još u procesu. Tako da, to će sve izaći na površinu. Ja sam vam rekla, ja sam otišla iz Dubaja do Londona da ih prijavljujem London Metropolitan Police kada je bila njihova globalni događaj, kako se kaže, meeting. U Wembley Stadium to je bilo 11. juna 2016. godine. I ja sam htjela da policija sve ih zgrabi i uhapsi. Da štitim ljude, da ne ulože novac u to. Jer oni su ukrali, po mom posljednjem broju, 30 milijardi evra od ljudi svuda po svetu. A bili su vrlo jaki u Velikoj Britaniji. Ko je iza svega toga stajao? Rothschildi, Soros, Gates, Illuminati, duboka država. To je trebalo da im bude ta jedna svetska valuta. A ova Angelina Srpska je to sprečila. Zato su kivni na mene, besni na mene, udarili su na mene na svakom Božjem koraku i još uvek pokušaju. To su oni koji bacaju sve te lažne klevete protiv mene. Pokušali su da me podmituju, tako se kaže. Šta su tebi nudili? Meni milion i evra i mom obezbeđenju milion evra, a nisam prihvatila. I to više puta, ne jednom. Jer oni su bili sigurni da svako ima svoju cenu. A nisu znali da će naletiti na jednu. Oni su zarađivali milijarde. Da. Milion nije neka cena. Oni su spremni da plaćaju bilo šta, apsolutno. Koliko su podmitili predsjednike i premijere. To je posebno pitanje. Kao Tomislav Nikolić, kao Boris Bojkov. Kao Ivan Ivanova. Da. Pratim ja to sve. To još uvijek nije izašlo na sudu. A hoće. Otkud ti u toj priči? Pošto rekla sam vam, ja sam bila u lider u network marketing. Ja sam vrlo jaka u marketing, ali samo... Šta si sve radila? Pa razni biznise u Americi. Znači, bila sam broj jedan u jednoj kompaniji. Imala sam 32.000... Znači, ljudi ispod sebe, oni su ispali nečestiti. Trebali su mi mnogo da plaćaju i umjesto da me plaćaju, oni su pobegli do Beliza. I ja znam ko stoji iza toga i mi to pratimo. Tako Belize, da... Kajmanska ostrva, Karibi, to su poreski rajovi, offshore kompanija. Tu bogataši iz cijelog sveta drže pokradene pare. Tako da kažem vam, vrlo teško naći čestiti partneri u biznisu. Meni mnogo bolje samo da sama radim ili eto tako, eventualno sa još jednim, ali da. Zašto si ti sve bila optužena? Jedan FBI agent po imenu David Tuvalor, on je mene zvao. Ja imam proročki dar. Ja sam znala da je on FBI agent. I on je mene zvao i kaže, ja sam čula da si ti dobar trader i ja hoću da uložim 200.000 sa vama. I ja sam ga pitala ko je njega referisao. I on nije htio da kaže,
ja znam, ja ga prozrem načisto. I on je zvao, kaže, zove iz Tyson's Corner. To je Northern Virginia, tamo je taj sud. E, to je sve, i to je preko AOL, taj email adresu, to je sve njihova mreža. E, da bi on mogao nešto da napravi od toga posle. Ja sam mu pokazala jedan trading report koji je bilo još uvek od onog Rusa. Ja sam trebala to da otkupim i onda bi mogla javno, uživo da tradujem sa tog softvera. Kakav je to ruski softver koji si ti... I znam da vam kažem ovo jer ovo je veoma bitno. I to nije bilo live trading report. I to je bilo jedina greška što sam rekla, jer brzo me pitao i brzo sam odgovorila. Onda sam htjela odmah da ga zovem nazad i da mu kažem, slušaj, ne, to nije bilo live trading report, nego samo demo. I to nisam, ja rekao, slušaj, ako ga zovem nazad da se ispravim, on će misliti da ja imam šta da krijem. Dakle, kakav problem? I slava Bogu da ga nisam zvala nazad, jer to je jedina bila moja greška. To jedino sam priznala to da sam rekla da je to bilo live trading report, a to je bilo demo. Ništa drugo. Inače sam ja platila svojim čemu klijentima. Čemu se radi to? Čemu je razlika? A live, to znači da ti stvarno koristiš stvaran novac, traduješ i dobiješ takve returns, zarađuješ toliko. A demonstracija, to nije live. Znači ne koristiš pravi novac. To samo vežbaš na tome. I slava Bogu, veruj mi, to je ono što je napisano u jedan Rimljani 8.28. Na engleskom to ide ovako, pasus. All things work together towards good for those who love God and work according to his purpose. A na srpskom bi to bilo otprilike ovako. Sve radi u našem koristu ako ljubimo Boga i radimo po njegovoj volji. Tako da i to, moja grešica, to je ispalo meni blago, jer jedino sam mogla to da kažem, da sam kriva za to. Inače ja ne bih mogla da kažem da sam kriva ni za šta. Jer ja sam uvek rekla, sudi, ja ne bih nikoga nikada prevarila. Bože, sad ću mi zakloni. Ja pazim na svoju dušu. Ja sam monaška duša. Gde ću ja koga da prevarim? FBI, oni su podmukli, a ne ja monakinja. Gde će oni mene da sude? Ma to je smešno. E, tako čekaj, da ti si jedina monakinja u visokom biznisu multinacionalnih prevara, brokera, trejdovanja. Prevare nema, to ne postoji kod mene. Ja neću ni... U kakve poslove si ti ulagala pare da si mogla da plaćaš 20% kamatu mesečno? Da, ja sam... Ja je to u drogu, je to u oružje? Ne, to je forex market. Kupuješ, prodaješ US dolar, euro, ruski rubalj, funta. E, i to tako se menja i stalno i samo kupuješ, prodaješ. Bože moj, ja bi mogla na svom laptopu 2-3 dana uzastopce. Ja otvaram koliko pozicije... Ne znam, nije, 62, ja kupujem, prodajem, kupujem, spavam sa laptopom, probudim se dalje, eto tako. To se može dosta zaraditi ako umeš to kao forex trader. Mnogo može da se zarađuje, apsolutno. I zašto bi ja bila ne fair prema mojim klijentima? Ja koristim njihov novac i njima samo da dam 2% ili 3% godišnje kada ja mogu da dupliram njihov novac za 2 nedelje ili u toku mjesec dana. To bi bilo toliko nečasno. Ja sam bila fair prema njima. Gdje si ti uhapšena? Na samoj granici kanadsko-američkoj u Detroitu. Na samoj granici. Rekli su, parkirajte kola, ne merdajte. Čekali su da još njih dolazu agenti iz CBP, Customs Border Patrol. Njima je zahtevalo petora mene da uhapse, jer oni smatraju mene jako opasnom. Na granici. Zašto te oni smatraju? Pošto ja jesam po njima, apsolutno. Ja ratujem protiv duboke države. Ne mogu oni da uspeju da lansiraju svoj novi svjetski poredak dok sam ja na zemlji i radim to što ja radim. Ne mogu.
E, jer je Hristos u meni, to nije zbog mene... Zašto si ti konkretno optužena? Optužena si 2009. godine u istočnom krugu, okrugu Virđani, za četiri optužbe zbog teške prevare, ali si posle putovala svetom 7 godina. Znači, za wire fraud. To je sve lažno, to je taj agent izmislio od početka do kraja. To će sve izaći kad ja njih sudim, to će sve da se obelodanjuje i onda ću moći da pokažem svima da sam ja u stvari evo, platila. Evo, u carinskoj upravi ti si rekla da se baviš misionarskim poslom u oblasti Troja u državi Michigan. Je li tako? Znači, tamo imamo jedan naš sveštenik, otac Radiša Ninković, on je mene pozvao da dođem tamo u manastiru, da tamo živim. Znači, on misionariše tamo. Ja ne znam koja je to izjava, ako možete da ponovite, nisam čula od početka. U oblasti Troja u državi Michigan. Aha, tamo je taj manastir. A u Aleksandriji si pred američkim okružnim sudijom Liamom O'Gradyom prihvatila nagodu. Znači, to je to što sam vam rekla. Ja sam jedino priznala da sam rekla da je to live trading report, a to je bilo greška, to je bilo samo demo. Ali nikad ja nisam rekla da sam ja koga prevarila, da sam ja ukrala ničiji novac. Ja sam uvek rekla ne bi ja nikoga nikada prevarila. To sam uvek rekla tom sudi O'Gradyu i svim sudijama. Jer je to suština istina. A si nekom ostala dužna? Ne. Jesam li njemu ostala dužna? Ne. Nekome, bilo kome. Ja jesam. Ja jesam. I oni će to dobiti. Ali poenta nije uopšte u tome. Poenta... Koliko je to novca? Pa ja treba da vidim. I su to milioni? Ne, pa ne. Pa ne, to je mali novac. Mala suma. Nego da CIA nije se umešala u mojoj zlatnoj transakciji, oni bi to davno dobili. Ali to nije poenta. Poenta je bilo u tom. Oni su hteli da dokazuju da sam ja sa namerom ušla u tradingu da prevarim ljude. E, to je kriminalni bilo postupak. Tako da nikakva namera nije bila, posebno kad sam ja bila platila ljudima 20% mesečno, dok oni nisu se umešali. E, i to će sve izaći na videlo. Sumnjivo je da ti u Americi prodaješ ruski softver, ruskog generalštaba, i su se proglašavali za rusku, srpsku agentki. Pa dobro, mnogo umeju da izmišljaju. Lepo. Kakva je bila optužba? Za koga ti radiš? Kakvi Rusi? Kakvi ruski softveri? Nisam ni čula za ovo. Ovo mi je novosti. Pojma nemam o tome. Vidite, da pokušaj da bacaju bilo šta na mene, da vide šta će da ostane. E, ne može, ne može. Ja sam bela monahinja. Ne može, ne može niko da me oblate. Mogu samo da oblate sebe, jer to će se sve uzvratiti na njih. Evo, tebe su u istočnom okrugu Virginije optužili Dan Boente i pomoćnik direktora FBI u Vašingtonu, Andrew Vale. I svi su tebe optuživali da si se bavila prevarama, da si upala u republikansku stranku 2005. 2006. Šta je to karizmatička razmena Ponzi šeme? Kakva je to Ponzi šema? Nikakva Ponzi šema nema. Oni su hteli, oni su mislili da ja... Ne, nisu ni mislili. Oni su hteli da ja idem na to. Vidite. Oni su hteli da vide, ja znam, ja sam to prozrela, oni su hteli da vide da ja primam novi novac i iz novog novca ja isplaćujem starim klijentima i to nisu mogli da dokazuju pošto to nisam uradila, pa su besni na to, na mene zbog toga. Tako da oni ta samo pišu, to su sve sušne laži. E. Ali evo, inače bi me osudili za to, a nisu mogli jer nema nikakve dokaze. A drugo, FBI, oni su jako podmukli, to da znate. E, gde će oni biti pravedniji od jedne pravoslavne monarhije? Da si 2005. godine proneverila čekove u ukupnom iznosu od $3,650. Pa još 2500 američkih dolara sledeće strane. Optužio te Nacionalni republikanski kongresni odbor da si skupljala neke donacije za politički život.
Ma ne, uopšte. Ja ne znam za to, uopšte niko mi nije rekao da neki ček nije prošao, ne. Ja ne znam za ovo i nisam skupila novac ni za koga, uopšte. Dakle, ja rezonujem sa republikancima, oni su konservativci i oni su hrišćani, tako da se ja slažem... Govorilo se da si ti naplaćava 5000 dolara da rezervišeš mesto na nekom banketu republikanac. Bila sam na banketu, tamo je bio da predsednik Bush tada, da. Da. Da, tako je, i šta? I šta? Ništa više nema od toga, i šta? To je predsednik George Bush mlađi. Da, bila sam na banketu, da, u Vašingtonu, jeste. A kome si naplaćivala prisustvo na banketu? Pravo da vam kažem, to je bilo, da, 2000 i nešto dolara. I ja mislim da taj ček nije prošao. I ja sam čekala da mi oni to pošalju. Znači, pismo, ono, nikad ništa nisam primila. Ja sam se čudila o tome. I sad vi nešto čitate tu, dakle, što mi nisu to poslali, ja bi im to odmah dala. Dakle, interesantno. Ovo prvi put da čujem posle tolikih godina. To je bilo, da, 2006. ja mislim. Da. Ti si se bavila političkim iznudama, da si zastupala ideju da ćeš ti da pomiriš tranzicionalne ekonomije postkomunističkih zemalja poput Rusije, zajednice nezavisnih država i bivše Jugoslavije. Ti si nudila neke transakcije? Uopšte. Ja nisam bila u Rusiji sa biznisom uopšte, nego isključivo sa svojom misijom. Apsolutno nula nikakav biznis u Rusiji i ZND ja se bavila nisam. To je sušna laž. Otkud takve optužbe? Ko je iza svega ovog stajao? Duboka država. Da. Ja sam vam rekla, FBI je kiva na mene. Oni su bili sigurni čim sam ja najzad stigla u njihovim kanđama, oni će me dovršiti. I oni su hteli da me ubiju. Oni nisu mogli ni da me osude, ni da me ubiju. Tako da samo se bave ovim dezinformacijama, propagandu protiv mene, da ljudi mene ne veruju. Znači, jer ja imam prosvetiteljsku misiju i oni ne žele da niko veruje u mene. Tako da ne bi uspela. Čime se ti njima toliko zamerila? Znači, oni znaju dobro ko sam ja. Oni znaju koliko sam ja efikasna u svojoj misiji i da oni ne mogu uspeti sa svojim ciljem. I to će svi da vide da je to tako. Oni treba da lansiraju. Znači, oni treba da dovrše ovo, da imaju jednu svetsku valutu, jednu svetsku vladu, jednu svetsku armiju, jednu svetsku crkvu. A ja stanem na putu svemu tome. Dakle, i ne zbog mene, ne da sam ja neka silna Angelina. To je Hristos u meni, to je Bog u meni. Jer te neko upozoravao da se čuvaš, da se plete mreža. Kako da ne celog mog života, apsolutno. Pa da, pa da. Sve što ja radim, sve što govorim, verujte mi, sve službe prate, nema tu šta. I direktori, i deputati, direktori obaveštajnih služba, i predsednici, i kraljevi, i kraljica, i premijeri. To se sve prate. To će biti na stolu, to će da slušaju još danas ovaj naš intervju. Mogu vam reći. To će biti prevedeno na svim mogućim jezicima. To uvek tako. To ja znam. Jesi znala da ti se sprema hapšenje, da kreću u postupke protiv... Znači, to su oni zapečatali, to je bilo sealed indictment, tako da to nije bilo uopšte ofiširano nigde. Ali, slava Bogu, ja sam se raščistila sa njima i tek ću ja sada njih da sudim i tek onda će svu istinu da isplive na površinu. I ja mogu vam reći, Milomir, ja jedva čekam za taj dan da očistim svoje ime i da se sve obelodanije. Kriptovaluta OneCoin je tvoja ili Bugarke Ruže Ignjatije? Nije to moje uopšte, to je njena. Ona je u stvari front. Kako si nju upoznala? To je u stvari globalna zločinačka, mafijaška, financijska organizacija iza nje, koja stoje iza nje.
E, a ona je samo front. Oni su nju postavili kao glavni direktor. Ne, ja nju nisam upoznala. Ona neće da drzne, da me pusti blizu nje, u stvari njeni gatekeepers. Ona je uzela 12 policajce da se brani, da ja ne mogu da dođem blizu nje. Znači, tako da ja nisam se susrela sa njom, ali... Ko je ta famozna ruža? Infamuzna. To je jedna bugarska veštica, iluminatka, satanistkinja, koje su stavili na frontu da prevara narode svuda po svetu, da oni misle da je to narodni novac, kao što je, na primjer, Bitcoin. Bitcoin je narodni novac, a ne OneCoin. Iza OneCoina to su Rothschildi, tu je Soros, tu je Gates. Tu je konačno zarobljen vaš novac u OneCoin. To je ta jedna svetska valuta. Da. Kad ti prvi put čuješ za ruž? Kad sam bila u Dubaju 2015. Ali ti si pre toga optužena. Ovo je nešto drugo. Ovo je nešto sasvim drugo. Znači, ovo su samo čekovi bez pokrića. Ja sam imala svoju sopstvenu kompaniju, Charismatic Exchange. To šta nije to? Bilo kriptovaluta sad. Znači, ja sam bila Forex trader. Znači, imala sam ja office u Chicago Mercantile Exchange zgradu i u Howard Hughes centar u Las Vegasu. Tako da sam išla tamo i ovamo. Da. A to je bila moja kompanija. Da, ali to je Forex trading, to nema blage veze sa ruinom, lažnom kriptovalutom OneCoin. Da. To su dve različite stvari. Dok je trajao postupak, ti si mogla slobodno da putuješ po svetu. Da. I hoću ovo reći, ovo je vrlo važno. Znači, ruja ili ruža je pokušala mene da podmićuje više puta. Ja nisam pala na taj štos. I onda, kad su ovi, ova crna agentura FBI, kad su oni mene uhapsili i stavili u pritvoru, što je bilo sasvim ilegalno, onda nanovo, to je bilo sad 2017. godine, februar 7. Tada, dok sam bila u Sheriff's Office u Alexandria, Virginia, opet su ponudili meni mito OneCoin. I ovaj put, ako bi prihvatila, znači M dobijem 1 milion evra, a ja sada sam bez prebijene pare, još sam u pritvoru, još hoće da me osude, da budem bačena u zatvoru, tako da imam više razloga sada, jel tako, da prihvatam. Sada oni su sigurni da ću prihvatiti. Onda, ne samo da primam novac, nego će FBI da brosi ove lažne optužbe protiv mene. Da se sve to briše. Da bome. Tako da sam ja tada shvatila da je to jedna svetska valuta duboke države. To je povezano. Tu je presek. Tek tada. Koliko si ti bila u zatvoru? Znači, ja sam bila, ja mislim, ukupno 6-7 meseci, tako nešto. Da. Kako su ti tekli? Čitala sam Sveto pismo od početka do kraja. To. Je li prijatnije u zatvoru ili u manastiru? Bravo! Slušajte! I svi će da mi se čude mojim odgovorom. Svi živi koji ovo budu slušali. Verujte mi da u zatvoru, ja znam da je ovo jako teško verovati i progutati, ali ovo je suština istina. Bili su i druge hrišćanke koje su čitale svetopismo i duhovne knjige također. I znali su šta to znači biti, i oni su znali šta ti radiš ovdje, oni su znali da sam ja naivna. I njima je bilo žao, ja nisam imala novac, ništa. I oni su mi kao kupili kafu ili keks ili bilo šta, oni su bili tako prijatne. Više sam doživjela ljubomoru i neke
spletke u manastiru od sestre nego od ove, verujte mi, ja se izvinjavam, ali to je sušna istina. I onda ovo hoću reći isto. Ovo je stvarno nešto veliko, jako veliko. Ovo je bilo sada u Gani. Neko je pokušao i to je baš jedan reptilijanac iz duboke države. On je pokušao meni da pravi veliko zlo, da me uništi dok sam bila u Africi. Da. I znači, on mi je pravio problem i kad sam ja bila tamo u pritvoru, tamo je bilo tako, to je mjesto najbliže ekvatoru i meridian, to je centar sveta, toliko je to bilo toplo tamo. I oni su me poslije, to je bilo black psyop, crna psihološka operacija, oni su me odveli do tamnice, do jedno mjesto, ne znam nija gdje. Nije to bilo u Akra, u gradu. To je toliko bilo toplo tamo, sunčano. I mi smo napolje cijeli dan. I ja sam i noć, ima toliko mnogo komaraca. Ja sam dobila malariju. I ja nisam mogla da verujem da ja imam malariju. Nisam mogla, ma ne. I oni svi to dobro znaju. Odmah su to shvatili, oni su htjeli da me leče. Nemam ja to, ništa. Nisam htjela. Daj slušam, i ako se ti ne lečiš, ti ćeš da umreš, nema tu šta. I ja sam pala, I collapsed. Ja sam više put, nisam mogla da stojim na nogama. I one wardens, znači, koji su radili u tom zatvoru, tolike su bile hrišćanke. I ne samo to, nego neke ženske koje su bile tamo. I one su se molile za mene noću. Oni su se skupili, ja sam ih čula. To je čudo. Pa to niko nije radio za mene u manastiru. Oni su probudili jedno drugo, ajde, da se molimo za nju. I oni su se skupili noću na kolenima i ja ih slušam. A ja sam suviše bila slaba da ustanem, inače bi se priključila. I oni su se molili za mene. Tako da, i onda da, ja sam pisala, ja idem baš da uzimam svoje pisanje, ostavila sam u Gani, znači ja sam pisala svo vrijeme i to ću da publikujem sada te knjige. To je moja Queen of the South Life seriju, životna serija. Kakva životna serija? Znači, ja imam više serije, ja sam mnogo napisala i ja ću sada da pustim tri knjige odjednom. To je cijel svoj život. Istina o tebi. A otkud ti u zatvoru Aleksandriji, zapadnoj Virginiji, pa onda u Gani, zašto tebe hapse? Jer oni znaju, ne mogu da uspeju sa svojim planom. Oni znaju ko sam ja. Narod će tek da sazna. Dok ja vršim svoju misiju na svijetu, oni ne mogu da lanciraju svoj novi svjetski poredak. Ne mogu da budu uspešni. Da raspravimo. Zašto si uhapšena u Americi? 6 mjeseci u zatvoru. U pritvoru. Znači, to je lažna optužba za wire fraud. Znači, kao financijske malverzacije. Što uopšte nije bilo tačno, jer ja sam platila svojim klijentima. Gde ja hoću da ih prevaram ako ja ih plaćam? I oni su imali dokaz za toga, ali nisu to prikazali. Nisam mogla da dođem do svoje dokumentacije. Kad si bio u zatvoru u Americi, da li su ti se javljali sestre, brat? Znate šta, to je najžalosnije što je moja familija, ja mislim da su oni pali na taj štos, da su, jer znate šta, nisu mi to rekli uopšte, ali ja mislim da je moja majka to verovala, jer kad sam ja izašla otuda, ama niko živ me nije pitao iz moje sobstvene familije, Angelina, šta je to bilo u stvari? Zašto? Šta si sve prošla? Niko, ni reč, niko, ni jedno jedino pitanje. Svi su samo čutali. Tako da ja znam, oni su
poverovali to, misleći da je FBI pravedno, to je vlada američka, to je mora da bude istinito. To je sve podlo. A nije moguće da je tvoja pamija verovala da si najveća prevarantkinja? O tebi se pisao sve najgore. Je, da. Znači, nisu mi rekli ni ovako, ni onako. I kad su se javili njima, kao moja sestra je rekla da su me branile, tako da nisu znali šta da veruju. I nisu me ništa pitale. Eto tako, da. Jedva čekam da to sve isplive na površinu, celu istinu. E, to će biti za posebna knjiga, da. Čas je u zatvoru, čas je u manastiru. Čas je u Rusiji. Tako je i sa gospodom našim Isusom Hristom, također. I sa svetiteljima, apsolutno. Jeste, jeste. Tako to biva. Ko te je pustio iz zatvora? Jedan anđel, arhanđel. E, samo ću tako da odgovorim za sada. Tako je. Da. Da. Nisi imala pare ni za advokata, ni za kog. Da. I među tim advokata, imala sam petora advokata, i među tim su FBI agenti, e, i cu, dakle... FBI podmeć, ti je dao advokate koji su radili protiv oni tebe. Oni su izmislili to od početka do kraja, onda oni kao bojaki mene brane, a u stvari tu su opet da dobiju informaciju. Ma slušajte, toliko su podli. E, kogod hoće da veruje crnu agenturu FBI-a u mestu belu, pravoslavnu monahinju, neka samo izvoli. Znači, stvarno su pogubljeni. E, ja njima ne mogu pomoći. E. Treba da bude jasno svima koji imaju mozak u glavi, koji su prosvećeni i imalo informisani. Da. Zašto si ti otišao u Ganu? Da pobegneš od ovih optužbi u Americi? Da pobegnem? Ne. Ja sam otišla za Švajcarsku da završim sa svojim transakcijom, da bi mogla da isplatim ono poslednje što sam bila dužna. Ja sam otišla za Cirih. E, i ostalo sam tamo mesecima da to dovršim. Rekla sam vam, top bankar Marcel Ospel, agent CIA, predsedavajući UBS banke, je meni nudio švajcarsko državljanstvo da ovo pričutim i on je izmislio kako ćemo mi da završimo ovu transakciju da niko ne sazna da je CIA u stvari ukralo to zlato. Mi ćemo da vršimo monetizaciju i mi ćemo nedeljno da vam platimo za to. E, dok ne isplatimo sve i onda ćemo mi lepo da isparamo tu, taj originalni certifikat koji sam ja držala u rukama. E, dok ne isplaćaju kralju Sokarnu za zlato, svi su mislili da je on bio mrtav, a nije bio. E, tako je to bilo. O čemu se radi? Otkud ti sa zlatom nekadašnjeg predsjednika Indonezije, Sukarna, prijatelja Tita? Možda je to i njihovo zajedničko zlato. On je zbačen s vlasti. Njegova žena je postala najveća svetska dama, a za njega se govorilo da je mrtav. Znači, Bog samo vodi. Dakle, neispitani su putevi gospodnji. Samo to da kažem. Jer stvarno je i nesvatljivo, neobjašnjivo i ja sama ne mogu reći, samo me Bog vodi, eto tako. Otkud ti u toj priči s tim zlatom? Ja sam dobila mandatstvo na to. Ja sam veoma pedantna i akuratna u biznisu. Znači, ljude prate to, ja sam bila nuđena da bude mandat za tu transakciju i mnogi su umrli pre mene koji su bili mandati te transakcije. Koliko je to zlata? Mnogo. To je bilo samo jedan certifikat, 320 metričnih tona. Kad završimo to, imali smo veći certifikat, imali smo mnogo više zlato posle toga. CIA je to ukrala. Da. I onda su ovo sve izmislili protiv mene i da me završavaju, da to nikad ne dođe do površine. Da. Jesi ti nešto dobila od tog zlata? Ne. Ne. Dobila ne. Si zatvor. Aha, da. Ja, monahinja. E, dok su oni hoštapleri. E, sve će još uvek da čuje o tome i da sazna o tome. Da. Vršit ćemo mi, znači, istragu oko toga na top nivou, pa neka samo oni izvole. Da. Nema ništa sakriveno što neće biti otkriveno, gospod je rekao. Zašto si odabrala Ganu?
Da se preseliš tamo? Ne, ja sam prvo otišla iz Vinice za Južnu Afriku. Da. Na transakciju oko dijamanata, tamo u rudniku. Da. I otuda... Čiji su to rudnici? Gdje je Birsovi? Da, da, da. On je imao svoju sopstvenu birzu i rudnik. Stvarno divan, divan jedan čovjek, ali njegov partner bio je iluminac. Da, i on je pokušao da mi prave probleme. Oni su svi povezani, to je globalna mafija. Dakle, oni hoće da zgrabe svo zlato, svu naftu na ovome svetu, dakle, sve dijamante, dakle, da, da, da. Tako da, a ja sam probila taj led i došla sam do tog nivoa, tako da im pravim probleme i oni meni. To je rat, kovertni, apsolutno, da. Kome si prodavala dijamante iz Južne Afrike? Ne, nisam prodala. Nisam prodala. Znači, tada je, su počeli sa ovim novim zakonom BEE, Black Economic Empowerment, znači gdje Afrikanci crnci treba da budu infiltrirani deo svake kompanije, a oni uopšte ne mogu da se pariraju sa ovim Afrikancima, belcima, koji su vrh u biznisu. To su najbolji biznismeni u Africi. Dakle, a oni nemaju dovoljno intelekta da se bave tim biznisom. Tako da to je samo se sve srušilo. Koliko si ostala u Južnoj Africi? Ne, nisam dugo uopšte zbog toga, tako da sam otuda otišla u Ganu radi zlatnog biznisa, zlatnog rudarstva. Ganu je tad vodio Sonny Rollins, mladi oficir, avanturista, revolucionar, levičar. Nekoliko puta je vršio državne udare, dolazio na vlast, odlazio s vlasti, poznat je bio kao pilot, vozio je avion ispod mosta u glavnom gradu Akri. Ti si došao do njega. Pričate za predsjednika Rawlings! Jeste, jeste. Velikan, zaista. I svi će vam reći i danas da je Ghana bila najbolje pod njegovim komandom. On je vršio puč, military coup, ne jednom, nego dva puta. I onda je postao legitimno izabrani demokratski predsjednik Ghane. Jeste, stvarno velikan. On liči, ili ja ličim mnogo na njega, on je bio kao despot. On je, znate šta je on uradio? On bi stavio kao kapu na sebi i on bi pretendovao da je on taksista često. Eto tako da sazna. Kao predsjednik vozio je taksi. Ja. Da niko ne zna da je to on. Samo da čuje od naroda šta oni misle, ono da. On je genijalac bio. Bog da mu dušu oprosti. Dakle, stvarno velikan. On je samo pokušao da dovede red. On nije trpeo uopšte nimalo nepravednost, kriminala. On je bacio sve u zatvoru. On je stvarno bio velikan. Ja nisam demokrat, ja sam stvarno konservativna. Ali on što je uradio za Ganu, on je stvarno, stvarno velikan. Jako mio, harizmatičan bio, jeste ratni pilot. Svi su ga jako mnogo cenili, a i ja također. Da, ja sam baš proslavila svoj rođendan kod njega u njegovoj kući. Jeste. Mm-hmm. U kakvim si odnosima s njim bila? Dobro. Jako dobro. Jer ja sam takva također. Da. Je on znao ko si ti da te Amerika ugoni? On je bio revolucionar protiv Amerike, protiv imperializma. Zato si verovatno je bila njegova miljenica. Da, ja sam mu sve pričala, apsolutno, da. I on je hteo da zna od koga sam imala probleme u Gani. On je rekao, hoću sva imena, on je hteo sve, to sve da istražuje, apsolutno. A ko je tebe u Gani uhapsio? Ja sam vam rekla, to je bio, verovali ili ne, meni se ne tiče, ja samo govorim istinu. To je bilo rad jednog opakog reptilijanska sila pod nebesja, duboka država. On je pokušao da mi pravi probleme. Sve ostalo nije važno. On je stajao iza toga i on je meni rekao, ako ja njega izdam,
On je rekao, ubiću te, naći ću ti gde se god nalaziš, I'll find you wherever you are in the world and I'll kill you. Da, da. I on je sarađivao s FBI-om, to je meni jasno bilo svo vreme. Da. Ti si videla da ne možeš od američke duboke države, od FBI-a, od CIA, da pobegneš ni u Južnu Afriku, ni u Ganu, ni u Dubaji, da će te uvek negde naći. Nisam ja pobegla nigde, ja sam otišla u Cirihu da završim transakciju, da odplatim ono ostalo. Što je ostalo? Što sam bila dužna? E, CIA je ukrala to, CIA sam umešala, FBI se umešala. Ja nisam nigde pobegla, pobogu, uopšte. Kako zlato si? Nisam zatvorila svoju kompaniju, nisam prodavala pobegla. U Ganu? Ne, znate šta? Oni su svi, baš svi Ganci, moram da kažem, koji su u toj industriji hoštapleri. Ne može se sa njima sarađivati. Zato ja ne osuđujem ove Afrikance što nisu mogli sa crnim Afrikancima oko dijamanata da vrše biznis. Ne može se. To su prosto hoštapleri. To ne mogu oni. Oni mrze belce i oni hoće da im uzvrate. Oni će vam pokazati pravo zlato. Vršiš asej u refineriju, sve je to. I onda oni će to iz mene za Cooper, kako se kaže, copper, za bakar, za bilo šta. Dakle, oni ne mogu pravedno da rade biznis. Apsolutno ne postoji. Mi smo prvi put čuli za te planetarne prevare i transakcije. Kad su se pojavile društvene mreže, internet, pojavili se neki ministri iz Gane, iz Nigerije, koji su nudili Evropljanima da uđu u neke transakcije, da treba da sklone nekoliko milijardi dolara, ne znaju šta će s njima, da im pričuvaju te pare, a onda su opelješili... To radi Švajcarska? Sve račune u to Srbiji, Švajcarska. U Švajcarskoj, u Engleskoj, svuda. Tako je, apsolutno. Znači, imaju oni više slojeva, kako se kaže, ispod zemlje, ispod aerodroma, dakle, taj free trade zone, znači, tamo se sve čuva, sve, dijamante, zlato, novac, gotovina, drage kamenje, dakle, to je sve u Švajcarskoj, apsolutno, iz Afrike, nego šta? A zašto koriste te afričke ministre da učestvuju u tim prevarama? Oni su sami prevaranci. Jako žalosno za narod. Meni je žao toliko mnogo Afrikancima, dakle oni nemaju šansu na normalnog života. Tebe nije mogao da zaštiti ni najmoćniji čovek, predsednik Gane. Znači, tada on nije bio na vlasti. Aha, on nije bio na vlasti. Ni predsednik Rawlings, ni sadašnjeg predsednika Nana Akufo-Addo. I bila sam kod njega kod kuće takođe. E, John Mahatma je ukrao izbore, kao što je ovaj Charlatan Biden ukrao. E, tako da oni nisu bili na vlasti onda. Koliko si provela u Gani? 5-6 godina. Koliko si bila u zatvoru od toga? Ne sećam se. Ne sećam se, ali ne tako dugo kao u Americi. Da. To se zove pritvor. To je lažno sve bilo, ali ali da. To sam videla. Videla sam mnogo što, da mnogi naivni ljudi su osuđeni bezpravno, što mi je mnogo žao, ali to će sve doći na svom pravom mestu u Carstvu nebeskom. Videla sam mnoge hrišćane među ovim, kako se kaže, wardens i među ovi koji robuju, i videla sam mnogo nepravednike među sudije i svim ovim ostalim, da. Kad si bila na slobodi, ti si išla na utakmicu Gana, Srbija, ja. Slikala se. Ja! Pa što da ne? Slušaj, ja sam društvena, ja volim Boga, volim narod, volim... Futbalere, Što da ne, Bože moj, ja sam se navila za svoju Srbiju, što da ne? A to su svi bili fini ljudi, nema tu... Jesi upoznala naše futbalere? Oni su crnci, oni su u Africi. Naravno da su crnci, kakav problem? To je bilo u mom hotelu, pa da bome, gde sam se bazirala, pa da.
Ti si bila atraktivna žena, stalno si bila u bazenu, u kupaćem kosu. Ja sam plivač profesionalni, tako, plivanje je moje, da i osjeća moje do kraja. Da. Ali nastupala si i na koncertima legendarne grupe Osibisa, koja je bila planetarno slavna. A jeste, Teddy Osej jeste, još uvek je živ, 50 godina, znači najduže oni sviraju zajedno, jel? Znači i Teddy je bio član Dream Child fondacije gde sam ja bila ambasadorka, da baš on inače živi u Londonu, ali dolazi neki put u Gani, tako da smo se videli, jeste, da, prijatelj mi je to, da. Šta si zapravo radila u Gani? Trgovala zlatom ili si vodila neku versku sektu, bila si misionarka? Jesi širila pravoslavlje, katolicizam ili neke protestantske sekte? Znači, to je bila humanitarna organizacija, Dream Child fondacija, da pomognemo deci. A isto tako, naravno, bavila sam se biznisom. Ja sama finansiram svoju misiju i isto tako sam išla u našu pravoslavnu crkvu. Imamo 25 ili 26 pravoslavnih crkava u Gani. Da. U Gani, pravo? Jeste. Da, pod otkriljem Grčke pravoslavne crkve, da. To je pod Aleksandrijskom patrijaršijom, da. Da li su te CIA, FBI tražili u Gani? Pa oni uvijek znaju gdje sam ja, dakle, to se sve prati, kakav problem. Ja stavim ju sve na Facebooku, tako da uvijek znaju gdje sam, kao što znaju da sam ja ovdje sa vama. Pa ja se ne krijem, zbog čega? Oni bi trebali da se kriju od mene. Da li su svi ovi procesi protiv tebe od 2009. iz Las Vegasa, iz Virginije, iz Aleksandrije, jesu sve to... To je sve jedno te isto, aha. Čekaj, to sve jedno i te isto? Jeste. Da, i propalo im je u vatru i u vodi. E, i tek na kraju, kada ja budem njih sudila, onda će svi znati celu priču. Onda ćemo o tome otvoreno da diskutujemo do kraja. Šta je ta priča? Otkri, ko je iza toga? Znači, to će biti pravo vreme tek kada ih sudim, da im ne dam informaciju unapred. Jer to su stvarno stvari top level intelligence, da. Tebe su hteli da proglase za najveću prevarantkinju na svetu, da si ti poput onoga Bernarda Madoffa, najvećeg prevaranta, da si ti kao oni vukovi sa Wall Streeta, svi ti veliki prevaranti, da si ti to u nekom lepšem formatu. To je Ruža ili Ruja Ignjatova, ne ja, a ja sam nju optužila. Ja sam nju prijavila i rekla sam, to je na Interpol Global i ja sam glavni svedok u stvari, tako da su oni pokušali to da sve prevrnu na mene. Oni su na tebe sve. Jeste. Ne prohodit. Dalje. Kad si bila u najvećoj životnoj opasnosti? U Gani i u Americi, da. Kad su pokušali da me sruše, da me optužuju, da me kriminaliziraju. Da, tad i tad. Da. Pokušali su da me osude, da me baci u zatvoru, da me više nema i onda bi oni tu mene ubili. Dakle, to im je bilo cilj. Znači, ako sam to mogla da prođem, slava Gospodu Bogu, blagodaću Božjem, mogu sve da prođem. Onda sam ja se osjećala mnogo jača. Posle toga, kad sam videla da sam to prošla, i preživjela, ja se ničega ne bojim još više nego ranije, da. Je u Gani bila ista ta optužba koja te pratila? Ne. Šta je tamo bilo? Nešto sasvim drugo. Bila sam, kasnila sam da platim za hotel. E, to je to. Običan hotelski račun? Ja, običan hotelski račun, jeste. Pošto ovi prevaranti u zlato su mnogo dan gubili mene i tu sam izgubila neki novac, pa eto tako sam kasnila. Da. Da su hteli da te zatvore jer nisi platila hotel? Ja. Da. A kako si ti zlato htjela da kupiš u Gani? To je novo zlato, to se zove Gold Dory Bars, znači baš sa rudnike. To je
22-23 karati zlato, jako čisto, da. I onda bi se to dalje refinisalo ili u Americi, ili u Evropu, ili bilo gde. Koliko si zlata htela da kupiš? Pa to nije ni bitno, pošto nisam mogla uopšte, pošto oni stalno su to promenili. Eto tako, iz mene, eto tako, hoće samo da te prevare. Ne mogu oni čist biznis da urade, ni pošto, tako da... I su ti ubacili bakar umjesto zlata? Uvek, da, apsolutno, to uvek rade, to je njihovo, da, to se zna. Šta si ti radila u Dubaju? U Dubaju sam htela da radim biznis, a onda sam naišla na ove, tako da sam morala da ih prijavim, jer ja uvek štitim narod kao zaštitim ljudski prava. Tako da ja ću skoro da idem u Dubaju, ja ću da registrirujem biznis tamo i ja ću da produžujem sa tradingom, ali samo za sebe. Da li tebe neko štitio kad si bio u nevoljama, u zatvoru, yes, u Americi, u Gani? Koja je to čarobna ruka koja te je vadila iz zatvora? Božja, prvenstveno. Imala sam divan advokat. Sad zaboravim njegovo ime. On je bio vrhovni sudija za vreme... puča. Zaboravim sada njegovo ime, veliki hrišćanin. On mi je mnogo pomogao. On je bio divan. Sad zaboravim, ali imam sve napisano. A to će se biti u mojim knjigama. I onda jedan arhangel u Americi. I samo ću tako da kažem za sada. Ko je taj arhangel? Smeš da otkriješ njegovo ime? Ne smem sada. Ali jednog dana hoću. I molila sam se za njega više nego za sebe. I njemu izručujem najdublju blagodarnost. To je najveći velikan na ovom svetu, da. Da li si imala intimne odnose s muškarcima posle izlaska iz manastira? Znači, ne potpuno. Ja sam ostala to što jestam kao monahinja, devica. Mene ne interesuje, apsolutno. Mada jesam se malo zabavljala. Ja sam sasvim zdrava žena, ali ženska odnosno. Ali ovo je moj odlučni put. Koga sam ne ja izabrala, nego Bog za mene, ja sam se odazvala i ja idem do kraja. A jesi imala muškarce pre manastira? Ne. Ti nikad nisi imala nijednog muškarca? Ne. Ovako sam se malo zabavljala, ali ne do kraja, da kažem tako, ne. Ja sam monaška u duši i u telu i to je moj put. Ja sam pozvana na to, ja sam pozvana da budem... Da li se nekad zaljubila u muškarca? Jeste, da. U koga se zaljubila? Pa to nije ni bitno, pravo da vam kažem, to je samo neko kao mladalačko ludilo. Da, tako da to ništa nije, da. To je samo valjda da razumem druge, eto tako. Da li su ti muškarci kad si bila u nevoljama, u zatvorima, i Afrike i Amerike nudili neku pomoć? Ne, to... Ti si atraktivna žena. Da. Da. Šarmanta. To je bilo, da, to je bilo isto. Bože, sačuvaj, što dalje od toga? Da, i to su bili agenti. Da. I se bojala da se ne zaljubiš u nekog agenta FBI ili CIA? Ne. Duboke države? Ja šta? Kao da bi ja mogla da se zaljubim u njih. Bože, sačuvaj, zakoni. Nema šanse, Milomira, nema šanse, da. Zato su oni tako kini. Oni uvek ili na seks ili na novac pokušaju da te dobiju. A sa mnom oni imaju muke žive, Zato su oni pokušali sa novcem, da. Ali gledao sam na društvenim mrežama tvoje fotografije u kupaćim kostimima i sa belcima i sa crncima, sa prijateljima raznim. Jesi ti stupila u neke odnose s njim?
Ne, ne, ja sam samo društvena, da. Da. Ja volim sve, ja prihvatam sve kao brat i kao sestre, kao prijatelje. Ja sam takva, eto tako, kažem ti, volim Boga, volim životinje, volim mačke, moram da nađem svog džaziju. Ja ću da ga nađem, on će da ide sa mnom za Jerusalim, doći će ovdje u Srbiju. Nekoga je ukrao, ali naći ću ja njega sa specijalnim nekim aparatom. Volim biljke, volim život, ali to je sve čisto, to je sve božanstveno, eto tako. Kakav problem? U Africi su crnci, na zapadu su belci većinom. I šta? Kad si bio u zatvoru, si mislila da će Bog da ti pomogne? Jeste. Molila? Jeste. Stalno, stalno. I moja vera je beskompromisna tu, tako da sam znala. Čak ću vam ovo reći i ljudi će se čuditi što ovo govorim, ali još kao devojčica, ja sam se molila Bogu da budem u zatvoru kad tad, pošto su moji najomiljeniji svetitelji bili u zatvoru, kao sveti Jovan Krstitel, sami Gospod, sveti prvovrhovni apostol Petar i Pavle. Ja sam se molila da budem, da, jer ja hoću da primam i njihovu nagradu. Čekaj, ja ti si dočekala zatvor kao dar s neba. Da, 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 da. Meni je bilo kao da sam u manastiru, ma nikakva razlika meni bilo nije. Apsolutno. Apsolutno. To sam lako trpela. Oni, ovi psiholozi, treba da se vidiš sa njim. Jesi ikada mislio da vršiš samoubistvo? Ja gledam u njih. Pitate psihijatar u zatvoru. Pa ludilo. Da, oni misle da to je bilo black saja, crna psihološka operacija. Oni hoće da me ubiju duhom. Ma nema šanse. Ja sam jaka duhom i telom. Imam čvrstu veru, tako da sam to sve bacila na njih. Eto tako, nisu znali šta da rade sa mnom. Ja sam njima komadla, ja sam njih izobličila, ja sam njima rekla koliko su nepravni, imaju da se pokaju ovim wardens, policajcima. Ja sam njima rekla, oni su se bojili mene, oni su znali da je Trump moj prijatelj. Jesu ti pretili da ćeš kosti ostaviti u zatvoru, da nećeš izaći, da ćeš biti osuđena na ko zna koliko godina robije. Ne. Ja sam čvrsto verovala u Gospoda našeg Isu Hrista. Ništa njemu nije nemoguće. E, ako ja čvrsto verujem, ja sam čista, ja sam pravedna, Bog će mene izbaviti kao što je izbavio mog svetog apostola, prvovrhovnog Pavla. Tebi su pretili sa 7 godina robije. O, oni su rekli 20, pa to je bilo smešno. Da, oni su rekli 20, ja šta? 20 godina robije. Pa da. Čak i moj advokat je rekao, pa to je nemoguće. Možda bi uspeli 3,5 godine. Oni samo izmišljaju, pokušaju, samo gađaju, pokušaju bilo šta mogu. Dobro, tebe su predstavljali kao misterioznu osobu, analitičarka globalnog investicionog bankarstva, trgovac dragocenim proizvodima, ekonomista, pisac, producent. Šta sve nisu govorili, ali uglavnom da si duhovni i politički ideolog. Bravo, baš lepo. Hvala im. Ja sam to sve. Ja sam to sve. Nisam samo monahinja. Ja sam to sve. Naravno se bavim biznisom jer sama finansiram svoju misiju. E, tako da, to je to. Bavim se politikom da branim narod, da zaštitim narod kao zaštitim ljudski prava. Probila sam taj globalni nivou, tako da radim na tom nivou. Tako da što god treba da uradim, da štitim narod Boži, to ću ja uraditi. Kako si svom biznisu u Las Vegasu dala ime karizmatička razmena? Exchange, da. Exchange, to je kao berza, harizmatično. Ja jesam harizmatična, eto tako mi to došlo. Tako sam to nazvala. Da. Jesi ti ponašala stvarno kao da imaš svoju banku u zadnjem džepu i da je ceo svet tvoj? A, znači ovako, legitimna kriptovaluta jeste kao da imaš banku u džepu, da. Jer ti si u kontrolu sa svojim novcem. E, ne treba ti nikakav drugi bankar. E, to se tako kaže, to je neki izraz. E, da. Koliko puta se lažno predstavlja? Govorilo se... Ja nikad. Da se predstavljaš kao gradonačelnica Las Vegas. Ne. To je, sad ću vam reći, to je kao počasni major Las Vegasa. Da. To je jedna organizacija
kako se to zove na engleskom, sad ću vam reći, to je bazirano u New Yorku. Setit ću se pa ću vam reći, pa imam ja gramatu za to, imam ja i krso to. Ali u Las Vegasu čovjek može lažno da se venča, ne, to se ne računa, ja, možda sebe, bude lažni gradonačelnik. Ja nikad sebe nisam lažno predstavljao, Bože, sad ću ovaj zakloni. Ne. Rekla sam vam, svojim rečima ćemo biti ili osuđeni ili opravdani. Ja pazim na svoju dušu, da se usavršavam, da budem što bliže Hristu. Tako da niko mene neće uhvatiti u nekom lažu ili lažnom predstavljanju. To su ti agenti, eto tako, koji pokušaju sve da gađaju na mene i ništa im ne uspije. Ništa. Kad smo se upoznali, ti si mi rekla da si savjetnica Donalda Trumpa, Vladimira Putina, Netanjahua, ali i Bajdena. Ja sam rekao da je to nemoguće. Ne. Ja nisam spomenula Putina, mada sam čula da on hoće da budem i u Rusiji. Tamo kod njega. Bajdena sigurno nisam spomenula. Ja sam samo spomenula Trumpa. Bila sam na njegov campaign team i bit ću na campaign team Benjamin Netanyahu-a, bivšeg i budućeg premijera. Je Trump bivši i budući? Apsolutno, i on je bivši i budući. Jeste. Šta si radio u kampanji Donalda Trumpa? Znači, trebao je neko da dođe privatnim džetom za mene da u Beogradu da obezbedi da ja stignem tamo bezbedno, da me opet ne lažno uhapse ovi iz duboke države. I nisu došli, tako da sam ja videla da on u stvari radi za Bajdena. Trebala sam ja da nastupam u našu crkvu Svetoga Save u... Da je to bilo sad da ću ti... Trebala sam da nastupam u Pennsylvania, u Ohio, u Floridu, u New Yorku, u Arizoni, u svim ovim škakljivim državima gdje ima Srba i gdje su najviše ukrali glasove od njega. I ovaj nije došao. Tako da sam zvala tamo, ja sam javila Trumpu da odmah ovoga istera iz Oval Office i Bele kuće, što je on isti dan uradio, jer on u stvari radi za duboku državu. On se prodao. I tako je to bilo. Tako da sam ja vršila sve svoje izjave, pošto nisam mogla tamo na licu mjesta, ja sam to sve uradila iz naših svetih crkava i manastira, ispred hrama Svetog Save, Cetinje, Kala Megdana, Ružica, gdje sam sve bila. Kakav biznis imala sa Melanijom Trump? Hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici i svuda. A? Kakav biznis imala sa Melanijom Trump? A ne, to će tek biti. To će tek biti. Imamo nešto u vidu. Kako si došla do nje? Božim putevima. Šta spremate vas dve? To će biti nešto jako dobro za Srbiju. Jeste. I vidjet ćete vi nju ovdje u Srbiju sa mnom, apsolutno. A bila je ona, kad je bila najlepša manekenka iz Sevnice, dolazila je često na sajam mode u Srbiju s majkom koja je bila modelarka i mnogi su je zapamtili iz tog perioda. Ona je divna duša, vidite, svi su bili ljubomorni na nju, zato nisu je stavili na kako se kaže, na Vogue magazin i svo to sve. Ljubomora je to bilo od ovih iz duboke države. Ali svi mi znamo i vidimo i priznamo da je ona zaista najlepša, fina, mila, prava pravednica. Mnogo je volim. Ona mi je duhovna sestra i mnogo je cenim i molim se za nju. Da li ti uopšte može da uđeš u Ameriku? Iza optužbi stoji četvorostruka krivična optužnica protiv tebe, podignuta 2009. Držana je u tajnosti dok si bila iz zemlje, da bi mogao da te FBI namami u Ameriku, da bi te uhapsio i skembo i poslao na 7 ili 20 godina robije. Bravo. Vidjet ćete me ne samo u Americi, nego u sami Oval Office u Belu kuću. Ko će da te uvede u Belu kuću? Trump, nema tu šta. Jesi u opasnosti od Bajdena? On je u opasnosti od mene. Ko je čovjek po imenu John Smith?
Je to novinar, agent? Nije novinar, lažni agent FBI, radi za duboku družinu. On je pisao u časopisu, u novinama, Nevada Independent, o tvojim prevarama. Da. Da, ne. Pošto oni nisu mogli da me osude, onda je on radio svoje i taj John Smith i samo su i još jedan, da, i samo su lagali online da ljudi to koji su površni, to internet je to prihvatio kao laži i optuži protiv tebe. Da. Kad bi čovjek pročitao sve o tebi šta piše. Oni bi to verovali. Pa da, to tako izgleda. Mnogi veruju. Pa ja, znate šta, ja se ne sablaznjujem. I pokušavam da se ne sablaznim kada ljudi to poveruju, jer tako to izgleda. Oni su profesionalci u tom svom podlom poslu, što je jako gnusno. Na internetu tako ti si da... najveća prevarantkinja na svetu. Bravo. Dobro. Neka istina ispliva na videlo, pa ćemo vidjeti ko su najveći prevaranti na ovom svetu. Sigurno ne može da bude pravoslavna monahinja Belaja. Da se tebi javlja porodica iz Kanada? Znači da čuli smo se pre neki dan sa sestrom. I su digli ruke od tebe? Ne. Uopšte. Viđam se sa svojom sestrom koja je ovde. Živi blizu Kruševac, a ja nameravam da idem za Kruševac čim ovo završim. Treba mi činove. Primam četnički čin poručnik sad uskoro, tako da to treba da kompletiram sa uniformom. Tako da ću svratiti da je vidim. Šta radi ona u Srbiji? Znači, ona je majka petora divnih deca. Duhovni, fini, lepi. Inače, ona je kao instruktor za engleski jezik, učitelj nekoj deci. To je online, ona to vrši. Da, divna je. Marica se zove. Jer tvoj... Čitaju o tebi sve ovo najgore što ima na internetu? Pa sigurno. Zato oni su ipak malo mudri tu, moram da kažem, jer su se odgradili da kažu išta. Ni ovako, ni nekako. Tako da oni se prosvećuju. Jer te pitaju? Jesi ne, nikome ti... ne pita ništa. Tako da neka to sve ispliva na površinu i onda mogu da uzdišu lako. Eto tako, da. Ove optužbe protiv tebe su ponižavajuće. Optužujete za par hiljada, za par desetina hiljada dolara, evra. A ja dajem mnogo više od sebe i finansiram svoju misiju svuda po svetu. Nema ministra u Africi, u Evropi, u Americi koji nije optužen za stotine miliona, milijarde. Eto, i njih puste, eto tako. A gone tebe. Da, tako je. Tako je mali... Lopovi su uvek na tapetu. Često im izmišljaju optužbe da bi veliki lopovi mogli da glume i vlast i moć. Da, ali ja nisam ni mali ni veliki lopov. Da. Znači, oni su jako ugroženi nama koji se ratujemo jako efektivno protiv duboke države. I vode sve nas u tom istom sudu koji se zove Rocket Docket. Tamo u EDVA, Eastern District of Northern Virginia. Znači, Julian Assange hoće da pošalju tamo. Tamo je bio Roger Stone, General Flynn, Bradley Chelsea Manning. Svi ovi najglavniji, eto tako, koji su u stvari veliki pravednici i oni su efektivno gađali protiv duboke države, e tako da se oni revanširaju. Pošto svi rade zajedno tamo, da brzo njih kriminaliziraju, optužuju i bacaju u zatvoru. Tako da je to stvarno čudo na čudima da sam ja izašla. Da, to je Božje čudo. Evo, ti si nekoliko puta se pojavila na televiziji. Ljudi su javljali da si kriminalac, prevarantkinja. Međutim, većina ljudi je oduševljena s tobom. Hvala, pošto imaju čisto srce. Tako kaže, da... tako divna žena, ona ne može da bude... Amin. Prevarantkinja, a kad se o tebi govori prevarma, kaže si ti najveća umetnica prevara, da je kod tebe umetničko delo. Pa da, da bi ubedili ove koji imaju čiste duše da veruju tim njihovim lažnim klevecama, pa da bome, jako su spretni nego šta. Da.
Kad ćeš ti konačno da spereš tu ljagu koja je stavljena na tvoje ime? Čim dobijem svoju humanitarnu zaštitu, odmah angažujem moje advokate koje jedva čekaju, kao i ja, da ih sudim. Koga ćeš sve da tuži? Znači, to je ipak američka vlada, to je FBI, to je Department of Homeland Security, Customs Border Patrol. I oni znaju da ću ja pobediti. Čak njihovi advokati su im rekli da nemaju posla sa mnom, da ću ja pobediti. A oni su dalje. Tako da će oni primati. Stiže njihov dan. Jeste. Ti ne bi bila tako velika Srpkinja da nisi optužena. I ceo srpski narod je optužen. Jeste, da su zločinci udruženi. Ni zločinački poduhvat, da su počinili genocid. Tako da ovo što tebe optužuju, ti to prihvati, jer to je kao Božji dar za svaku Srpkinju. Amin, ja moram da vam dam ruku za to, brate krasni. Jeste, i hvala vam, Milomire, što ste mi dali šansu da pričam o svemu tome, jer ja sam se čudila gde su naši novinari, Bože moj, da me pitaju šta se u stvari desilo. Dakle, tako da puno vam hvala, to stvarno je veliko delo vaše i neka Gospod Bog vas blagoslovi za to. Hvala vam na tu mogućnost i neka Gospod Bog blagoslovi sve vaše gledaoce. Angelina, ja se nadam da će istina o tebi pobediti. Oni, iako svi kažu, bežite od te dame, bit ćete prevareni i bit ćete u propašću. Pošto njima je krivo da mi dajete takav forum da ja pričam istinu najzad. Najradije bi te negde zatvorili i učutkali. Da. Apsolutno, apsolutno. Jednog dana kada mene više nema, ja sam u saboru srpskih svetitelja i pravednika, onda će apsolutno svi koji su ostali na ovom svetu znati ko sam ja. Nijedna svetica nije postala ako nije bila grešnica. Ako si bila grešnica, makar ćeš biti svetica. Mi svi grešimo, pošto smo u telu i slabi smo. Duh je srčan, ali je telo slab, kako Gospod kaže. Ali treba da se podignemo i dalje da radimo na svoju dušu i da se usavršavamo. Eto tako. To je taj proces. Da. Nadamo se da će istina o tebi pobediti. Hoće. Gospod je darovao nama pobedu. Nego šta? Hvala. Hvala vama, Mariću moj. I živi bili svima. Živ, živ, živi.